Evo, trebalo je da dođe do sukoba u Ukrajini, da bi ja konačno napravio intervju sa gospođom Natašom Radulović. E sad, moram da priznam da mi je jako teško da vas predstavim. A to je, vi ste majka, tako, prvenstveno majka. Tako je, na prvom mjestu, da. Neću, ona je kliše žena, to se vidi, to je glupo da pričam. Ratnik, pesnik, pisac, putnik, šta ste sve? Kako je vas najljepše, recimo, u tri reči, kako biste vi sami sebe opisali? Teško mi je da samo sebe opisujem, mislim, da ne zazvučim prepotentno. Ajde ovako da kažemo, inače ne volim ljude koji sve znaju. Znaš, ono, odiš kod majstora koja može, sve može. Ali, trudila sam se, pa nekako, valjda zato što sam i toliko iznatižena i sve me zanima. Jedino nećemo da razgovaramo o kvantnoj fizici, u to se ne razumem, ne znam da heklam, nisu me ispaljivali iz stopa i nisam igrala na žici. Sve drugo, maš. E, sad, eto, 12 pitanja ste mi odmah manje oduzeli, tako da sad ne znam sada. Šalim se. U svakom slučaju, moram prvo da vas pitam, na današnji dan pre 16 godina. Da. Umro je, neki bi rekli, najveći sin naših naroda i narodnosti, neki bi rekli najveći izdajnik, neki bi rekli ovo, neki bi rekli ono. Kakav je vaš stav po pitanju Slobodana Miloševića? Moj jako dobar prijatelj kaže, samo krava ne menja mišljenje. Za vreme vladavine Slobodana Miloševića nisam ga osuđivala toliko mnogo kao i ostali ljudi. Nekako sam možda i nalazila opravdanje i razumevanje, iako mi je u tom momentu, znaš, kad jedan državnik se nađe u bezizlaznoj situaciji, kada su sankcije, kada je embargo uveden na sve, samo ne na vazduh, kada ništa ne radi, i onda on dozvoli, otvori da ljudima da mogu da rade, da se snalaze bez ikakvih problema. Ljudi ga osuđuju zbog rata u Ukrajini, ljudi ga osuđuju zbog Oluje, zbog svega što se dogodilo. I kažem, opet, moje mišljenje su podeljena, ali posle njegovog herojskog držanja u Hagu, za tog čoveka imam samo veliko poštovanje. Do zadnjeg daha je branio svoju zemlju i svoj narod, ne sebe, narod i zemlju. I to je pokazao svojim stavom i svim onim što je izjavljivao u Hagu. Dobro, ali nije on, kako vi kažete, braneći narod, zapravo branio sebe? Ne. Jer i njegova izjava mi se veoma dopada, kada je rekao da ne bombarduju u Srbiju zbog, možda neću ovo... Ne napadaju u Srbiju zbog Miloševića, nego Miloševića zbog Srbije. Da. I to i jeste tako. Konačno, svi smo svedoci da nije sve ovako kako jeste. Od 2000-ih nova, a možda ove 22 godine, možda bi mišljenje bilo drugačije. Ali čini mi se da onaj njegov poslednji govor koji je snimljen, da je bio proročki. A recite mi, dobro, da, proročki, ili jednostavno čovjek je bio na takvom mjestu da je imao razne obaveštenje i mogao je da vidi, da tako kaže, neku godinu ispred. Kažite mi, zašto se sada Sloba uzima kao simbol srpske propasti u 20. veku? Zato što smo mi takav narod da nama uvek neko mora da bude kriv. Ja sam se jedno vreme bavila tako i nekom politikom i svim i svačim. I onda mi je jako bilo teško da neke stvari razumem. Znaš, ono, nekako više politika ili neki međunarodni odnosi. I ljudi imaju taj manir da komplikuju stvari. Komplikuju ih da svet, običan svet, ne bi mogao da razume. Kada se sve svede na osnovnu ćeliju društva, odnosno na porodicu, sve može jako lako da se objasni. I onda, sve što mi nije bilo jasno, pošto imam veliku porodicu, gledala sam, posmatrala ponašanje članova moje porodice, pokušavala da prenesem na nešto šire, znači na grad, državu, kontinent ili bilo kako, i apsolutno je sve tako. I dobro da završimo ovaj deo Slobi, je li on posle svega za vas heroj, izdajnik, državnik koji će biti upamćen, ili
državnik koji će biti upamćen. Ja mislim da, ovaj, naravno, uvek kažu pobednici pišu istoriju. 2000-te smo svesni ko je došao na vlast i šta nam se sve događalo. Ovaj, tako da još uvek je na snazi njihova istina i njihova istorija, ali ja mislim da će vreme pokazati da je ipak bio ovaj državnik koji će biti upamćen. Sećaju se ljudi i sankcija i gladi i prodaje stanova i kriminala i svega ostalog. A, ovaj, a šta nam se dogodilo posle odlaska Slobe? Se nešto promenilo? Jesu počele da nam cvetaju ruže? Možda. Nekome možda da. Ali za običan svet ništa se promenilo nije. Ni na socijalnom pitanju, niti su plate nešto postale mnogo veće. Kako nisu? Evo sad nam pričali imamo plate koliko? 600-800 evra. Prosječna plata i to valjda manje. Pa ja ne znam gde, valjda u Disneylandu, nemam pojma. Znam ljude koji rade za 25. I mrtvi su srećni što imaju posao i što rade za 25. Jer za Boga imaju topli obrok koji je 3000 dinara, pa im to isto popuni kućni budžet i 3000 je markica, pa se švercuju, izlaze na svakoj stanici i tako dalje i tako dalje. Naravno da, mi smo ekonomski tigar. Dobro, šta se desilo evo sa tim divnim ljudima koje u nekim epskim pesmama opisuju kao velike ratnike, borce za prava, za pravdu i tako dalje. Kako smo došli od toga da smo obične bedne jajare koje se prodaju za 200 evra, koje ćute kad ih tere da nose pelene, koje ćute kad im otimaju zemlju i tako dalje. Šta se desilo sa Srbima evo? Iz moje tačke gledišta, e sad ja to opet kažem, gledam kroz sebe, sve ide iz porodice i sve stvar vaspitanja. Od onog momenta kada su mame počele da kmeče ispred predsedništva, vratite nam decu, a deca su ma ranije bilo čast i ponos biti vojnik. Kada je izbilo sve što je izbilo od Slovenije pa na ovamo. I himna Hej Sloveni ne govori o Jugoslaviji, ne govori o omraženim komunistima, govori o Slovenima. O narodu koji je ponosit, koji je hrabar, koji je častan. Poslednji stih, proklet bio izdajica svoje domovine. Mislim da ta himna nikada nije trebala, da nismo smeli da dozvolimo da nam ta himna bude ukinuta. Ja se i dan danas naježim kad je čujem. Svoju decu vaspitavam u tom duhu da budu patriote, da vole svoju državu. Moja deca ne vole više japansku jabuku od srpske šljive, niti mogu više da vole Kilimandžaro od Zlatibora ili Povlena, odakle vučem korene. Onda ukidanje obaveznog vojnog roka. Možda je to za jednu državu skupo, ali mi smo ekonomski tigar za Boga. Ranije se stasavalo tako. Dobije poziv u vojsku, pa ga onda prati devojka, četiri reda suza, pa ispraćaj, pa šatre, pa iju, pa etke koje munu pare. Ali ga negde naprave na čoveka. Da, bilo je slučaj ako devojka malo, da kažem, emotivnija, onda ona zapali za njim u vojsku i tako, dešava se i to, ali tako? Pa dešava se svašta nešto, i u rad su išle devojke kad su emotivne. Ljubav je čudo. Kažite mi, pa dobro, ali kakve su šanse da se danas vrati taj vojni rok, nekako mi to... Ja držim da je jednostavno vreme da sada žene spasu Srbiju, nekako mi se čini da muškaraca nema mnogo, vajde. Opet se vraćam na porodicu Milošević, mada ste malo čas stavili tačku. Mirjana Marković, žena za koju stvarno ne bih imala da kažem mnogo lepih reči, ne bih. Ali je imala jednu fantastičnu misao. 21. vek će biti vek žena, istoka i socijalizma. Dobro, znam da ovo prodavam se jako dopada. Kakih 10 uklapa socijalizma je? Pa ja sam levičar. Kako može biti levičar ultranacionalista, to mi se nije jasno. Prvo, nisam ultranacionalista, ja jesam nacionalista, ja volim svoju državu,
ja sam taj neki, mnogo će smešno zvučati. Da, ja jesam levičar i to moje neko trojstvo, to je neraskidivo, čak sam i pisala o tome, možda šizofreno zvuči, ali po rođenju sam Srpkinja, po krštenju pravoslavka, po ubeđenju levičar. Taj početak mi zvuči kao jedna vaša pesma koju si imam prilike da čujem, jesam pravo? Možda da. Da nemate slučajno knjigu pa da ne pročitate? Imam i knjige, ponela sam i knjige, naravno da da. To je priča, ja mislim da se zove Koreni. Ova priča se zove Koreni iz zbirke Iluzije i magije. Duboki, neuništivi. Oni su nam dali sve ono što nas čini ovakvim kakvi smo. Tamo gde su se u zemlju zarili i popili prvu rosu. Odbolovali prvu studen i udahnuli prvi zrak sunca. Tamo nam je postojbina. Neko ih poseče, odrekne se pradedova, otisne i misli da je srećan. A šta je čovek bez korena? Bez predaka, bez preključe, bez imena i predanja. Živi, a ne postoji. Ponosna sam na svoje korene, na krv gorštaka, vetar sa planina, bistrinu potoka i tajnovitost čuma. U meni su i Aleksandar, Ratomir, Stana, Tiosava. U meni su njihove bitke i pobede, njihovi trijumfi i odricanja. U meni je prkos, vedrina, pravda i osveta. U meni je miris povlena, mećava zarožja, frula godečeva, kolubara i džetinja. Nosim žuljevite ruke žetelaca, krv ratnika, pesmu devojaka, plavetnilo šljiva, znoj što peče oči, miris sena, ukus malina. Srpkinja sam bre, krštena pravoslavka, staroslovenka, užičanka, valjevka, vizantika. Koreni, snažnu zemlju zariveni, u ovu srpsku, ponosnu, krvavu, prkosnu, rodnu. Koreni, koji me čvrsto ovde drže, na koje sam ponosna, kojima sam žilu pridodala, iz kojih život pijem i kojih se ne odričem. I sve dok me vetrovi lome, otkidaju lišće i koru gule, dok me šiba kiša, sneg prekida dah i sunce spaljuje meso, sve dok vreme prolazi, teče i odbrojava, koreni me drže i ne daju da se prelomim. Sjajno. Kada to tako složite poetski, onda je potpuno jasan, da tako kažem, i negde vaš život, i shvatanje, i opredeljenje, i sve ono što zapravo predstavljate. Hvala. To smatram komplimentom. Hvala. Nema da čemu. Ono što je mene fasciniralo, moram da priznam, to je saznanje da i koliko čujem, mi smo se upoznali na poetskim večerima, tako, jasno, u telefonu je upisano Nataša kao pesnik i tako dalje. Međutim, ono što je mene, moram da priznam, fasciniralo, mene je jako teško, kako da kažem, zadiviti, ali eto, uspeli ste da vas hvale da ste bili izuzetno hrabar ratnik i da ste odlikovani, jel tako, ne grešim, i da o vama kolege ratnici govore onako sa velikim, velikim poštovanjem. Meni je drago što to čujem, jako je ružno i glupo je da ja pričam o sebi. Da, trudila sam se, mislim, trudila sam se. Radila sam ono zbog čega sam bila tamo. Nisam želela da odstupim ni mrvu, ni jotu od drugih. Mnogo teže, zato što sam žensko, mnogo je više dokazivanja tu bilo potrebno. Eto, to je to. Konačno, moj sin, stariji sin je tada bio mali, mene je postakla jedna izložba koja je svojevremeno bila, ja mislim, u Poplukinu ili ne znam gde, neka je galerija bila, i onda sam gledala fotografije stradanja i napravila paralelu od onog stradanja od 41. do 44. i onog stradanja koje se desilo kasnije, i nažalost istorija koja se ponovila, i jednostavno jednostavno trudila sam se da to ne dozvolim. Vi ste u tom trenutku kad ste otišli živjeli u Beogradu, tako? Da. Gde, u kom delu? Tada sam živjela Čukarice u pitanju. Pa ajde da to, kako da kažem, preformulišem pitanje, kako ono neka gradska riba spakuje se i ode, šta se desi zapravo osim te izložbe
da jednostavno postanete ratnik koji ono, beskompromisno bori se za... Pa i ljubav. Upravo za te korene. I ljubav. Rekla sam da ja zbog ljubavi svašta činim. Dobro, to je bila ljubav prema zemlji ili prema muškarcu? I prema zemlji i prema muškarcu. Postoji neka gradacija. Možda bih muškarca stavila na prvo mesto. A muškarca na prvo mesto, da. Da. Pošto je, nije to tako loš. Kažite mi, kako jednostavno, kako se snalazi jedna cura iz grada koja je onako bila moderna i pa živa ovako, taj život neki? Pa ovako, samo bih nekoliko detalja navela. Pošto ljudi misle, evo sada otići ćemo verovatno i na ovaj rat u Ukrajini, ljudi misle, znate kada sede u udobnoj prostoriji, mnogo je sada i ovih internet ratnika i svih ovih koji ratuju na tastaturi i ovo će i ono će i busanje u grudi i tako, a kad pukne petarda to je katastrofa. Imala sam prilike, podsjetite me kasnije da ispričam nešto. Jedna gradska devojka koja je pritom bila možda malo i razmažena od strane čoveka koga je volela. Živela kao što su sve devojke živele tada, odjednom se nađe u situaciji da nosi čizmetine, da kad mora kad ima higijenske potrebe da to čini hladnom vodom, da kosu pere vimom, jer to je jedino što može da nađe, čime može kosu da opere, da spava u istoj spavonici sa muškarcima, da radi sve isto što oni mislim, postoji mala razlika što je pokojni Lane Gutović od pojasa nadole, pa nisam baš sve isto radila kao i oni, ali sam se trudila stvarno da se nečim ne obruka. Jednostavno, ne bih mogla da dozvolim da neko, bilo ko, da prvo ja o sebi mislim loše, a da bilo ko kaže nešto loše, da sam se uplašila ili da sam ustuknula ili da sam otišla tamo pletem čarape, mislim. Ima jedna slika koja je mene bila zanimljiva, tad sam prvi put stvari video da ste u onoj uniformi sa beretkom i tako dalje. Imamo sad, vidim neke komentare, Jovana Jeremić je dobila onu beretku od onog generala, bivšeg komandanta 72. On je dao onu, kako se to kaže, memorialnu beretku. I sad vidim da su se neki ratnici bunili na mrežama. Kako je vas to po tom pitanju? Pa ovako, svako odličje, pogotovo tako značajno, i pogotovo ako je stečeno u nekim teškim okolnostima, čast je imati ga i nositi ga. To se ne ustupa. Bez obzira, iako je memorialna, postoje osobe koje možda mogu dobiti tako nešto. Jedna javna ličnost koja pritom je, da budem najbliža, čudnjikava, zaista ne bi mogla tako nešto. Mislim, meni je to mnogo ružno. Mnogo, mnogo. Odlično. Zašto? To je sad meni vrlo zanimljivo pitanje. Prvo, ja nisam teo na tom forumu da se, ja nemam pravo to da se tu nešto meša, nisam bio pripadnik 72. Nisam nikad nosio beretku osim u neke druge svrhe, tako da nisam teo, evo sad da čujem zašto, šta je tu problem, mislim, po meni je ono odličan potez general uradio, znači dao je Jovani, ona mi je omogućila da ispriča priču koju on hteo, nije ga prekidala. Sa druge strane, ona je dobila jednu lepu igračku, neko priznanje. Šta je tu problem, mislim? Mnogo ljudi je poginulo noseći tu beretku na glavi. Iz najčasnijih pobuda, otišavši negde. I ti ljudi su izgubili život ili su ranjeni ili bilo šta drugo. To se poštuje, to se ceni i to se stvarno, to se ne daje. Bez obzira što je memorijal, nije, mislim, to je nešto što vjerojatno možete kupiti, ne znam, nekoj prodavnici. Memorijalno kažem da, ali mi pričamo o osobi, po Bogu, koja u špil hoznama izađe, mislim, jutarnji program koja će staviti, ne znam, indijansku perjanicu na glavu da privuče gledanost. Postoje
postoje ovaj, ljudi i ljudi. A sad, kažete mi jednu stvar, pa zar nije Jovanja Jeremić jednostavno simbol ovog društva danas u kojem živimo? Znači, nažalost, da. Pa šta je onda problem? Ja zaista, ja sam recimo prisustvovao situaciji kada je neko nosio uniformu jedinice u kojoj nije bio. Jedinice ovenčane slavom i tako dalje, herojske. I ovaj, vidim da to nikog nije, kako kažem, šokirao. Mene što je sad problem što je recimo to Jovana dobila neku memorialnu beretku, sa druge strane general ispričao sve što je trebalo ispričao. Problem je u tome što smo mi... Sa treće strane, verovatno neka politička opcija je dobila neki plus i tako dalje. Obezvredili smo sve. To je ono što me jako boli. Ali bukvalno sve. Obezvredili smo i učitelja, i nastavnika, i ekonomistu, i doktora. Obezvredili smo sve. Obezvredili smo vojsku, a sada smo obezvredili i ljude koji su pod tim obeležjem poginuli. Ja to tako gledam. Možda grešim, možda sam mnogo isključiva, dozvoljavam da jesam. Meni to smeta. Ja mislim, bilo je lepo da vam čitate još jednu pesmu. Kad smo već u tom maniru. Kad smo već kod ove beretke i naše drage Jovane. Kad smo već kod toga, jeste, naravno da. Ovo je iz zbirke poezije Duša sa sedam kora i zove se Zakletva precima. Zovu me preci, u san mi stižu, grobovi njihovi stene odižu. Bole me junačke rane ljute, osjećam grube suknene skute. Gde ti je prkos kao da čujem? U hodnike sećanja misli zapisujem. Da li se srde što na nepravdu ćutim ili nemo grde što neko zlo slutim? Neće valjda opet biti nekog rata. Neće valjda narod pre tuđinca nek brata. I šušte zlokobno užičke šume. Opet će nam decu otimati čume. I tutnje muklo valjevske planine ne žele više lelek i crnine. Znam da dedovi nemaju mira kad pogan opet u srpsku čast dira i znam da im spokojnog počinka nema kad zlo se opet na njihov rod sprema. Jer seni njihove pamte pokolje, stradaće opet nejači bogomolje. Kosti njihove stoput izrivene krvlju potomaka vevkovima zalivene. Duše njihove što nad nama bdiju, ne mogu spokojno večni san da sniju. O, dedovi, čujte, mleko vam se kunem, sa vama ću živa pod zemljom da trunem, al srpske zemlje ne dam ni stopu, tuđincu, vojniku, vragu, a ni popu. Ne dam da se opet nakote zveri, od vašeg stabla i moji su iveri. Vaši su grobovi moje svetinje i neće po njima gazit prokletinja. U mojim očima vaš žar plamti, vaša krv ko zapis ključa u meni. I opet se kunem vašeg mi imena, ne dam otadžbine ni šaku, ni grumena. Kada ste malo pre pričali o himni i panslavizmu, da li se ova pesma odnosi isključivo na Srbiju ili možda na sve slovenske zemlje? Na sve slovenske zemlje. U jednom od pređašnjih razgovora, rekli ste nešto što je meni relativno nepoznato, ja znam malo drugačiju priču, a to je da je Slovak pisao našu staru himnu, a ne Poljak. Slovak. Slovak je napisao našu staru himnu i ona se zvala Hej Slovaci. Pa, pošto tada u to doba, zbog nacionalizma i bio je i proganjan i ostalo, onda je promenio naslov u Hej Sloveni. Posle toga, čak i kod nas u tadašnjoj Kraljevskoj Jugoslaviji, sokolska društva, a i neka panslovenska udruženja koja su postojala, su to uzela kao nezvaničnu himnu. Od 45. to je bila himna SFRJ, odnosno prvo FNRJ, ali je zvanično usvojena kao himna kod nas tek 1977. Kažete mi, vi ste neko ko je prošao dosta tih slovenskih zemalja. Da. Taj, eto, pošto mene nekako zadesom ima svugde, kasnije se ispostavi na raznim interesantnim mestima, nekada je centar panslavizma bio Prag i bila Češka. Danas to na jedan svoj loš način rade Rusi, jer oni hoće da to se stave pod svoje okrilje.
Prisustvovao sam i situaciji gde moj lični stav je da danas trenutno Češka, koja je nekako malo suviše ogrezala u germanizam, da je Slovačka bi trebala da bude centar panslavizma danas, da je to nekako geografski i tako dalje. Kažite mi vaš neki pojam o tome, ovaj stav. Kakva je situacija, pošto ste prošli, kažem, opet dosta tih slovenskih zemalja, kakva je situacija, da li ima nade da se Sloveni ponovo udruže, da li se budi, pošto vi često u Poljskoj, da li se budi ta svijest da nisu jednostavno papina konjica, nego da prosto treba da ipak budu ono što jesu, znači slovenski narod, perjanica slovenstva, da ne dolaze vamo da nas bre ubijaju više. Da nam ne pukne film, da ne odemo tamo, da se malo poigramo s njima. To je moja velika želja. Ove, malo pretenciozno zvuči da se poigramo malo sa njima. Pa bi bilo da im vratimo neke dugove, mislim, ali dobro. Pa Poljaka ima 40 miliona, ako pričamo o njima. Toliko ima i Ukrajinac. Nas i Rusa 300 miliona. Koliko je bilo 99. protiv nas, mislim, kad već pričamo o brojevima? Naravno da, i nisu smeli čak ni da siđu dole, da su sišli, umlatili bi ih ljudi vilama. 100% sam sigurna. Kao što su, smešno mi je jako bilo, možda skačem s teme na temu, smešno mi je jako bilo, neki prijatelji su živjeli u Švajcarskoj i kaže, da se kod nas to desilo, da bi si otišli u skloništa dok premijer 3 puta na TV-u ne ponovi da je sve bezbedno da izađemo. I prikaže, niste normalan narod, padne negde nešto, vi svi jurite, trčite da me vidite, kao da uzmete suvenir. Ja im objašnjam da nismo mi izlazili da uzimamo suvenire, bre, nego da umlatimo pilota. Mislim, njima to stvarno nije bilo jasno. Šalila sam se sada vezano za brojke. Konačno, mislim, ja mislim da je kusno čas da se svi Sloveni ujedine. Ja mislim da sada, da će sada malo da se preslaži, sva ta geopolitička situacija nekako poslednjih, nekoliko desetina godina ide u neki sunovrat i ja mislim da bi trebalo sve da se konačno presloži i da sve dođe na svoje. I da se neki ljudi opamete. Kažite mi, to je sve lepo, ali ima li šansi da dođe do ujedinjenja svih slovenskih naroda, obzirom da sad vidimo da dva velika, u stvari, da jedan veliki narod ratuje sam protiv sebe? Nažalost, istorija se ponavlja kao i mnogo puta do tada, do sada naravno. Ovako. Svo zlo dolazi sa drugog kontinenta, odnosno, oni su ti koji huškaju i pokušavaju ljude da kupe za šaku bombona ili ne znam više šta, i onda svađaju narode nudeći im, ne znam, carstvo nebesko, onda se ispostavi da to stvarno nije tako. I ja mislim da ćemo se opametiti, da vratimo svakog tamo gde mu je mesto. Prvenstveno mislim na Amerikance. Neki idu, oni imaju svoj kontinent koji su oteli od Indijanaca i oteli od svih njih, ali neka se drže tamo, neka puste Evropu da sama reši svoje probleme, a Evropa će te probleme rešiti lepo. I konačno ja mislim da dolazi trenutak da će se slovenski narodi ujediniti i da će jednostavno Evropa da se podeli između Slovena i onih koji su u Slovene i možda Germana. Nekako mi miriše na to. Na osnovu čega temeljite taj, usudio bi se reći, više nego utopistički stav? Pa možda je samo pretpostavka, možda pusta želja. Možda i gledam kako se kockice slažu unazad. Gledam kako određeni narodi zaista, koji jesu u jednom momentu brzopleto ušli u Evropsku uniju, na primjer, koja je projekat sama po sebi, da sada gledaju kako da iz nje izađu, da se izmigolje ili da baš ne poslušaju sve ono što im oni kažu.
Pa evo primjer Poljak. Tražim avione, gnječe ih, Poljaci ne daju. Mislim da će oni svesno i istrpeti. Ne, ne, nije to samo strah od Rusije. Ne, da, samo je strah od Rusije. Ja mislim da ne. Da su svesni. Mnogo su oni stradali. Ja sam to već jednom rekla, za 400 godina oni su vodili 43 rata za oslobođenje. Njima je dosta više toga. Preko glave. Malo su se polakomili, kao što su. Ja sam svojevremeno živjela i u Bugarskoj. Nekih 4,5 godine i videla šta se tamo dešavalo pred njihov ulazak u Evropsku uniju. To je bilo strašno. To je bilo strašno. Da ništa Bugarsko više nije imalo, nikakvu vrednost. I evo ih sada i Bugari sami. Mislim da se ujedaju tamo gde se nikada ne bi ujedali. Pa ja sam bio u Bugarskoj i moram da priznam da nisam stekao taj utisak o to što vi pričate. Jednako čovek ode turistički, jer svugde... Ne, nisam išao turistički, baš zato i pričam. Ne ide meni nigde turistički slabo. Ali i generalno volim da pričam sa ljudima i tako da... Postoje, kako da kažem, u svim zemljama, u svim tim slovenskim zemljama ili ako hoćemo zemljama istočnog bloka. Postoji ta neka nostalgija za prošlim vremenima, kao što ne znam, mi smo sedali u kafani sa ljudima koji su ono... Uvožavali se, ako pričamo Bugarskoj, to odražio koji cele te priče i tako dalje. Ali kad se maknemo malo dalje, nisam stekao takav utisak. Gde dalje, na primjer? Pa kad pričate sa mladima, kada pričate sa ljudima koji nisu, da tako kažem, desnice. A kako sa mladima? Pa šta mladi čitaju? Šta mladi gledaju? Pa znam, ali zar oni nisu budućnost? Oni grade budućnost, ali ono što im mi ponudimo i kako ih mi naučimo. Sve ovo su naše greške. Sve ono što mladi budu napravili, to su naše greške, ne njihove. Slažem se potpuno. Ako vi sad učite da Evropa nema alternativu, mislim, kako očekujete da će oni da se sete da Evropa ima alternativu, ne znam, i čista mira? Kako? Pa naravno da ima, ali ako im ljudi koji su svesni pričaju, a sve je više svesnih ljudi koji pričaju da ima alternativu. A šta je alternativa? Pa zar ne bismo mogli prvo, Evropa sama kao Evropa, kako je stvorena? Šta su preuzeo ili kao model? Hajde da definišemo šta vi zovete Evropa, mislite na Evropsku uniju ili Evropa u generalno? Na Evropsku uniju, šta su preuzeli kao model? Šta smo mi sve ovde upropastili? Nije ovo žal, niti jugonostalgija, daleko od toga. Dobro, šta je alternativa Evropi? To je moje pitanje, mislim. Za prvo vreme da ostanemo neutralni. Nama ne treba prihvatanje nekih nakaradnih zakona. Pa recimo ih prihvatili. Nažalost. Zato što su nam plasirane bile neke Jovane Jeremić i bilo koje druge, da ženu ni krivu ni dužnu stalno ne spominjem. Čekaj, zar nije mnogo gora Jovana? Kako se zove na druga Jovana? Od drveta nismo videli šumu. Dobro. Kada su bile žestoke tuče na ulici oko prve gej parade, tada je u parlament ušao nakaradan zakon koji je prošao ovako i niko nije obratio pažnju na njega. Lično znam, zato što je moje dete tada imalo 13 godina, da 13-godišnje dete, ako ne želi da mama prisustvuje lekarskom pregledu, lekar će mamu zamoliti da izađe iz ordinacije. Znači, to 13-godišnje, iako dete ne želi da mama zna šta je razgovarala sa lekarom ili šta piše u tom lekarskom kartonu, mama neće znati. Tako da to 13-godišnje dete može da bude narkoman, da ima polnu bolest, da bude u drugom stanju. Mama ne treba to da zna. Zar smo to dozvolili? A ako to isto 13-godišnje dete, koje je narkoman... To je bilo koje godine? Ili bilo šta? Pa eto, to je bilo 2010. ili tako nešto. Nažalost, tada je i predsednik Skupštine bila lekarka. Mislim, nešto jezivo. Ali to je nama u zakonu. A to je samo mrva koju smo usvojili. Dobre, šta se desilo u proteklih 12 godina? Pa
Pa sve ružno što smo mogli da usvojimo, mi smo usvojili, šta? Znači, mi smo već više od dve decenije na putu i pa rekao bi se da u vreme Slobodana Miloševića... Dobro, pitao neko vas da li želite u Evropsku uniju? Da li je raspisan referendum? Dobro, ali ja vas pitam šta je alternativa? Da li je normalno da se prvo raspiše referendum, da li neko želi da uđe u Evropsku uniju ili ne? Sestu, bravo, ali pitam vas šta je alternativa? Ja nisam pitao šta je... Jednostavno, ostanemo, neka ostanemo i izolovani. Ja bih podržala svakog ko bi izašao pred građane i rekao, postavio taj referendum ili bilo šta, i rekao, imat ćemo 5 godina jako teškog perioda, ali ćemo ostati čistog obraz. Nećemo se prikloniti ni ovom, ni onom carstvu. Bićemo prijatelji sa prijateljim. Ja se osjećam osramoćeno zbog sankcija koje smo uveli Belorusiji. Osramoćena jako, jer je taj isti Lukašenko, 99. jedini državnik koji je došao ovde da podrži Srbe. To je sramota. Konvoji su stizali ovde humanitarne pomoći. Čemu... Šta vam to govori onda? Pa to nam govori da neko odlučuje o našoj sudbini. Aha, znači neko drugi nam je kriv, a ovaj nismo krivi... Ne, nije nam neko drugi kriv. Neko drugi odlučuje o našoj sudbini. Pa dobro, i mi to ćutimo i trpimo, šta? Pa ovako, ja ako bih rekla šta mislim, mislim, ja mislim da ova emisija ne bi mogla da ode u etar. Ova emisija će biti blokirana, pa će biti, znači možda bi što god doći. A biće blokirana, mogu da pričam, pa motke, brate, u šake i poteramo sve što ne valja. I čao, zdravo. Pa ja se s vama donekle slažem. Sloboda se nikada na izborima nije dobijala, sloboda se osvajala uvek. Ali, nažalost, odgojili smo generacije koje će da sednu na internetu i koje će ovo ću, ono ću, lično znam, jer sam bila organizator i učestvovala u mnogim mitinzima podrške bratskim i prijateljskim narodima, pa kad se napravi onaj kao poziv na društvenim mrežama, prijavi se 50.000, ne pojavi se ni 500. Dobro, evo sad ste imali više od 500. I kako se završava? Sutra vozimo kola kao podršku Ruskoj braći. Pravimo reli kroz Beograd. Dobro. Treba da li nama podršku. I nama je značila svaka podrška. Treba li nama podršku, ali moje pitanje je... Ja sam to pitao i organizatore prošlog relija. Ja nikako ne shvatam, ja nikako ne mogu da razumem kako mi pomažemo Rusku braću tima što se vozimo kroz Beograd. Taj mi segment nikako nije jasan. Pa ja mislim da ćemo možda ljudima koji, nažalost, u naše ime odlučuju da će se resetovati negdje i da će shvatiti da većina ljudi i da su ljudi protiv njihovih potez. Da. I da će poslušati jednom u istoriji narod. U istoriji, da. Desi se čudo. Pa nekako predizborna kampanja je u toku, tako da ja mislim da će svako sada baš da oslušne ovaj puls naroda i da povede računa šta i kako će. Dobro. Kažete mi, vi ste, sami ste sad rekli, Bugarsku, znači proveli dosta vremena, dosta svog života i znam i često idete u Poljsku, ili tako sticam okolnosti? Često idem u Poljsku. Ja moram da se pitam, Poljska za nas je nekako onako, da kažem, pomalo mistična zemlja. Jako je, Dučić je najlepše pisao o Poljskoj i Potkinjama, za koje je rekao da su čak najlepše žene u Evropi. Ne bi se složila, Srpkinje su najlepše, idemo dalje. Dobro, ja moram da verujem Dučiću, zato što je Dučić ipak bio čovjek od ukusa i bio verziran po tom pitanju. Eto, mada se slažem s vama, neke uzurke, nisam vidio veliki broj Poljkinja, ali te uzurke koje sam vidio, ne znam, možda on znao nešto što ja ne znam, verovatno jeste, tako da verujem u Dučiću. Sve što je rekao, rekao je kako treba. Mi smo svi robovi zablude i predrasuda. Jedna moja zbirka se upravo tako i zove, nažalost. Ja sam to dete socijalističko kada su moje drugarice iz dobrostojećih porodica, bolje stojećih porodica, za Poljsku sam jedino tada čula, išli su na skijanje u Zakopane, to je sve. Švercovalo se srebro. Kada sam od prijatelja slušala priču o Poljskoj, bilo ma daj bre, kako sam na Poljsku, šta radim u Poljskoj, šta da radim u Poljskoj, majke. Dok nisam prvi put otišla, onda sam se izvinila javno. Zemlja je čarobna, prelepa, prelepa, prebogata, predivna. Narod koji toliko
poštuje svoju tradiciju, koji toliko poštuje svoju istoriju. Jako su nam slični, a s jedne strane se razlikujemo u tome što, kažem, oni su mnogo pristojni. Bi nikada, sad ja ne, to je opet stvar vaspitanja. Uđete u samouslugu ili bilo gde drugo i onda, ako je red malo duži, jedan trupka, jedan se češe, jedan viče, ajde brže malo, kasirka, neljubazna i ostalo. Ne, ovaj narod pristojno stoji. Ne da stoji onako kao naviknuti na redove, što mi umemo ružno da kažemo, pa ovi navikli su oni tako. Ne, oni su pristojni, oni pristojno stoje. U redu, propuste starijeg, propuste trudnicu, to je njima skroz normalno. Ulice im nisu štrokave, grafita skoro da uopšte nema, poštuju ono što imaju. Nećete videti ni na TV-u, jer se kod njih to ne propagira ni na TV-u. Imaju i oni neke realitije kao mi, jako malo, ali ove cure što se recikliraju, ove pune ove plastike, to toga nema. Vi ćete prošetati bilo kojim gradom Poljske i vidjeti devojke, ako su studentkinje ili mlađe ili starije, sa repom, bez šminke, nikako onako vulgarno odevene. Vi ćete vidjeti mladost i lepotu. Jako ljubazni, jako željni da objasne, da vam pomognu. A zemlja kao zemlja, znači svaki grad u koji sam otišla, jer sam stvarno želela da prođem i imala sam prilike da vidim, ne sve što bih želela da vidim, ali imala sam prilike da vidim, ja odim i kažem, ja ovo je čarobno, ja ništa lepše videla nisam. Onda odim u drugi grad, pa mislim, sve obrišem ovo što sam rekla, ovde je još lepše, pa... Mislim, ne, Gdańsk me je bacio na teme. Varšava je divna, ali, na primjer, Gdańsk mi je lepši. Poznaj, ne znam, gde god da odete, vi ćete vidjeti, čak i manji gradovi u unutrašnjosti koji nemaju veze sa nekim velikim gradovima ili svuda ćete naći ostatke koji su očuvani, neke srednjevekovne građevine, svuda ćete videti jako lepe uređene ulice, svuda ćete videti divan trg. Čudesna zemlja. Onda sam ja kao bilo ubeđeno kakve mi bre žitnica Evrope, bre ko nama može da stane, ljudi moji. Onda pogledam njivu i kraj joj ne vidim, kao pučina. Ili uđem u šumu i uđem u šumetinu. Autoputevi. Pa dobro, velika tu zemlja, nije baš da je, kako da kažem, ono. Da, da. Objektivno. Čarobno. Šta je još čarobno u Poljskoj? Što se klope tiče, ja koliko znam, oni, Bog zna kako i nemaju. Nemaju neku klopu, baš ovo je ništa, nešto što... E, na primjer. Isto, kažem, predrasude i zablude, mi pijemo kuvano vino, na primjer. Tamo sam imala prilike da provam kuvano pivo, gde sam se provao kuvano pivo. Pa eto, nemaju pojma, pa čak i pivo. Ne, kuvano pivo koje je fenomenalno. Sad ovako glupo zvuči, stvarno, ali je jako lepo i treba probati. I treba probati. Onda voćnjaci, to je nepregledno. Staklenici, plastenici i tako, ja sam mislila naša malina kakvi, pa nemaš niko da nam priđe, bre, srpska malina, pa to svi biju oko srpske maline. Ma kako? Da, Poljaci su nam uzeli te primeti lubenicama i u malinama, to znamo da je, da. Zemlja čudesa gde vidim sve ove životinje kojih ima kod nas, a onda autoput i znak. Pazite se, kao los na putu. Čuješ kao oni imaju losove. Onda imaju bizone. Onog bizona, onog onolikog. To je ka beloruskoj granici. Jedan deo neki od njihovih kraljeva ili careva, sad ću pogrešiti, je uvezo svoje vremeno te bizone i njima je tamo odgovaralo i oni su se razmnožili. Ili, na primjer, na moru,
I onda tabla kao, vodite računa ako naiđete na foku, one dolaze ovde, ovde rađaju mlade i čuvaju mlade, kao nemojte im prilaziti, mogu da budu agresivne ali brane mlade i tako čuči foke, pa sam videla u zološkom vrtu i tako. Ili navikli smo kad legnemo na plažu, je li tako, da nam sunce ide odavde pa da bućne u more, ovde je kontra, sunce odavde pa ode tamo. I tako. Ili, na primer, zna moja mama imala nakitić ili bara i to je tako nešto divno, sjajno. A onda na jednoj od plaži, gore na Baltičkom moru, skupljaš jantar kao kamenčić. Jantar, čilivar. Da. Kakvih još čuda ima, kako vi rekli ste u Poljskoj? Svega. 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 Ali zaista, stvarno. Stvarno. Sada deluje kao da nešto ističem. Ja svoju zemlju volim najviše na svetu. I za mene je Srbija najlepša zemlja na svetu. Ali čovek bi trebalo da malo makne, da vidi da postoje mnoge lepe zemlje, mnogo dobri ljudi i da proba nekako da to prenese ovde ili da usvoji. Kao za početak da prestanemo, mislim, da bacamo đubre svuda oko sebe ili, eto, bar da naučimo od nekoga ko je to uradio. Jer jako je lepo voziti se i ne videti ni jednu kesu, ni jedan papir nigde oko sebe. Kakav je odnos Poljaka sa svojim komšijama, Belorusima, Ukrajincima? Pa koliko sam ja doživjela, sve je okej. Ukrajinci već unazad sve ovo vreme, od kako ja odlazim u Poljsku, Ukrajinci dolaze tamo da rade. I oni su zapravo, koliko ja vidim u Evropi, jeftina radna snaga. Ja sam bio u prilici da... Jesu, nažalost, ali sami su se nametnuli kao tako. Kod njih je jako teško. Ljudi ne znaju. Od Majdana na ovamo, ljudi mnogo, mnogo teško žive. Imala sam prilike da budem i u... A su ranije živjeli bolje? Jesu. Jesu. Jesu sigurno. Jesu sigurno. Ja koliko znam, ljudi isto iz nekih izvora, ljudi tvrde da oni su, da je to zemlja jednostavno, pa kao i sve te slovenske zemlje, razorena. Nakon raspada Sovjetskog saveza, da su oni zapravo jako teško živeli. I ako se setimo, kod nas ima po Srbiji gomila fabrika koje su u šraf skinute iz Ukrajine ili žene, plaćene za neke smešne pare, recimo. 2, 3, 5 hiljada ono vreme maraka, 10, 15 mogla se kupi fabrika u Ukrajini i donese se ovde. Jednostavno da su oni razvoreni totalno. Nije problem ponekad živeti u nekom siromaštvu. Ali je veliki problem živeti u strahu. Od 2014. sem siromaštva njima je pridodati strah. Ali jako veliki strah. Verujte mi, mnogo je neprijatno. Meni stvarno nisu hteli kafu da daju jer su mislili da sam Ruskinja. I to su me gledali, to je bilo jezivo. Jedva sam čekala da ovaj prijatelj koji je Ukrajinac izađe iz toaleta da im objasni, mislim da nije to što mislim. I kad su čuli da ste iz Srbije, su onako oduševljeno zagrlili i rekli, gde ste i sestra Srpkinja ili su... Pa boga mi tu ne, tu ne, ali svim drugim mestima, kasnije sam čula da je to stvarno epicentar tog nacizma, ta Galicija, ali ali na drugim mestima Srbe stvarno, stvarno, stvarno vole. Čak je taj prijatelj Ukrajinac dolazi ovde, pa smo izašli s njim u Skadarliju. Jako smešno, i onda dođe muzika za sto i sad čuli su da razgovaramo nekim jezikom, ali njima se to učinilo da kao ruski, pa su počeli da mu pevaju Kaljinku. Ali nema vez. Ne, nije, on uopšte nije čovek iz te priče. Upoznala sam mnogo porodica sa malom decom, sa odraslom decom, upoznala sam da nisam znala više da li su Rusi ili su čovek priča sa mnom. Ja sam nešto kao učila ruski, pa mogu da se sporazumem, znači gladna neću ostati. Čovek je sa mnom razgovarao na ruskom, Ukrajinac, bez ikakvih problema, ništa se bečio ni. Ali čak pričam srpski, kada pričam polako, i kada on ukrajinski priča polako, mi možemo da se razumemo. Pa tako možete razumeti sve slovenske jezike. Naravno. Kad pričate polako, čak i Hrvate isto. Da, da. Kažete mi, znači niste osetili u Poljskoj onaj deo da
se ne vole, ne znam, ono gore prema Belorusiji i tako, da pamtiš uvijek onu famosnu Katinsku šumu i tako da. Druženje, evo sad, sad ste rekli, da. Pamte, pamte oni to, pamte veoma. Ali nešto nisam baš osjetila toliko neku, šta znam, ja sam nekako zavolila Poljake i onda čak, mogu da im dozvolim i da budu ljuti i da mraze. Ali, nadam se da će vreme da učini svoje i da će slovenski narod bi da shvate da ih non stop neko 16. svađa. Da oni jedni sa drugima nemaju problem, da shvate da su isto, da su ista krv, da nose isti genetski zapis. Ali, mi imamo primere da se dva brata rođena posvađaju i da ne razgovaraju, jel' tako? Oko zemlje, oko kuće, oko nasledstva, dedovine, bilo čega. Zašto bismo onda sada zamerali? Kažem, sve treba svesti na porodicu. Zašto bismo... trebalo bi da svesni ljudi, bez obzira kog obrazovanja bili, zanimanja ili bilo šta, starosne dobi, da počnu da se udružuju, da se osnivaju i da se organizuju nekakve tribine gde bi razgovarali. Najlakše je zameriti nekome zbog nečega. Ajde, i najlakše je naći različitosti. Ali daj da vidimo o čemu smo slični, šta nam je zajedničko, šta nas vezuje, šta su nam koreni, šta su naši prapočeci. Pa za početak da krenemo od toga. Da neke stvari probamo da ne možemo, mnogo šta ne može da se zaboravi, ali nešto može i da se oprosti. A da li ste bili u prilici da ih pitate o njihovom učešću vezano, znači, za sukobe u ex-Jugoslaviji, njihovom učešću? Poljaci su se, kako da kažem, kad god je bilo gusto, ovi su zvali Poljake da rešavaju neke probleme. Naravno da jesu, pa ako ćemo i prva komšijska zemlja, Bugarska, pa je dala koridor. Za vreme bombardovanja. Prva zemlja koja je dala koridor bila je Bugarska. Dobro, mislim, Bugari nas ne napadnu sledeće, to bi stvarno bilo čudo. Dobro, ali ja očekujem i sada kada se ovaj rat... Mi smo svi trčali u Italiju i Italijani nas navodno vole i mi smo njihovi prijatelji i drugari i sve smo mi njima. Dobro. I tras smo im svoje vremeno dali, pa su avioni poletali iz Avijana. Strašno je. Meni je jako smešno ono, i ja mislim da to sve kreće opet, ja kao Švaba tralala, krećem od Amerike. Meni je jako smešno kada gledam američke filmove, pa kada onda gledam da je jako bitno da jedna devojka bude popularna. Ne da bude uspešna ili da je najbolja matematika, bilo što, nego da bude popularna. A popularna je po svom fizičkom izgledu i po tome što će držati gomilu devojčica oko sebe i što će biti ona igračica kao go-go igračica, to je za njih popularnost. A muškarci se udružuju u nekakve alfa, omega, delta ili kako god udruženja i sva ova nekakva udruživanja tipa, ne znam, Evropska unija, savez ovaj, savez onaj, prosto kao da ide od njih, kao da je usvojen model. To je ona priča britanska. Mi imamo klub, ne znam, klub ljudi koji gaje zulufe. I ne primamo ostale u taj naš klub. I mi sad sedimo, brstimo politiku i pušimo lulu i, mislim, mlatimo praznu slamu, što bi naš narod rekao, ali ne primamo drugi. A ovi drugi grebu na vrata, uradit će šta god, samo da ih prime u taj njihov klub. I otprilike meni Evropska unija na to liči. Udružile se njih nekoliko pod patronatom Amerike, i sada ne primamo drugi.
Hoćemo, primit ćemo vas, ali morate da uradite ovo, morate da uradite ovo, da nam date ovo, da učinite ovo, pa onda ćemo mi da razmislimo, pa onda otvaramo poglavlja, pa otvaramo klaster, mislim, budalaština, bre. Ne, slažem se potpuno, to je grozno. I šta su vam rekli Poljaci kada ste ih pitali o njihovom učešću na teritoriji ex-Jugoslavije? I prilježnosti, mora se priznati, Prvo, nemojmo brkati, ja ne znam šta se njima dogodilo, ali narod nas voli. Lično poznajem čoveka koji je izveo poljski parlament, odnosno otišao parlament i rekao, ljudi, nas bombarduju. Prekinuta je sednica, odnosno na sednici je predsedavajući ili ne znam ko rekao, našu braću Srbe bombarduju, doslovce. Znači, to se može proveriti, sigurno postoje i neki njihovi snimci. Čitav parlament je ustao, otišli su ispred američke zastave u koloni, pridružili su im se ljudi, spalili američku zastavu. Verovatno su u tom momentu bili ucenjeni na ovaj ili na onaj način. Opet pričamo o tom udruženju ljudi koji gaje dugačke Zulof. I da su bili primorani da neke stvari urade. A da to nije bila ni njihova želja, ni njihova potreba. I lično, mislim da osjećaju veliki stid. Evo, kao što ja sad osjećam stid prema Belorusiji i uvođenju sankcija. Ajde sad, odem u Belorusiju ili Belorus dođe ovde i kaže, ljudi, zašto? I šta sad mi njima kaže? Dobro, mislim da oni nisu nešto posebno oštećeni sa tim sankcijama. Naravno da je to sramota, naravno da je to užas, ali šta raditi? Ne slažemo se samo po tom pitanju da mislim da običan građanin nema neki poseban stav u odnosu na to i... Priča možda mora malo više i da se proširi. Jer mi sada svi pričamo, ok, to se dešava u našem komšiluku. Ginu ljudi, naša braća. Jel' tako? I to je jezivo. Ali zašto niko ne priča o Jemenu? Unakaziše taj isti Jemen. Bombarduju ga non stop. Zašto? Zato što ne znamo ni gde se na karti nalazi Jemena. Prosto. Jel' to nije naša sramota? Zašto je to naša sramota? Pa zato što smo ljudi, prvenstveno. Pa ginu mi nekoj afričkoj državi, pa opet... Mislim, zašto je bilo... Zašto bi se ja stideo nečega zašto ja nisam objektivno kriv? Ne kažem da smo krivi. Nismo ni za ovu situaciju krivi. Možda ne možemo ništa krucijalno ni da učinimo. Ali možemo kao ljudi da se osjećamo i malo pre da se vratim na ono zašto ljudi su izašli da izraze svoju solidarnost sa ruskim narodom i ove što će se sutra voziti, jel' tako? Znači, možemo da učinimo nešto, naše malo nekome znači mnogo, koliko su nama značile slike i kada smo, koliko smo srećni bili, jao, vidi, miting podrške ili miting protiv bombardovanja, je li nam značilo? Jeste jako. Nismo se osjećali sami. O Ukrajincima isto mislim sve mnogo dobro. Prelepa zemlja koja unakaže. Nešto malo što imaju puteva oko Kijeva, sve ostalo, ne može se brže od 30 voziti. To je krater do kratera. Da ne bi sada neko pričao, tada kada sam bila, ja sam se naježila. Nijedna rupa zakrpljena ne može da se prođe. Kao... nigde ništa očišćeno. Samo sam čekala on dvist po ćoškovima. Svuda zalagaonice, svuda oni krediti. Strašno. I onda odjednom, kao iz pobesnelog Maksa, ni iz čega neka ogromna rafinerija, čudo li je, šta li je, ne znam. I crkve. Svako mesto, kao da su se takmičili i ja ne mogu da opišem lepotu tih crkva. Bela kao sneg, pa sa divnim krovom, ali onaj nalik ruskim crkvama, naravno. To je prelepo. Znači, nešto prelepo.
mislim da imam čitav album, sam sama fotografisala. Onda, to sam videla u Ukrajini, to sam videla i u Poljskoj. Mnogo. Na nekoliko mesta u Ukrajini sam videla i onda čekaj, da li sam pogrešila, pa su morali da se vraćaju. Mislila sam da je nešto turistički, baš kad smo išli ka Černobilu. Viđala sam, i to je novo, to nisu staci od ranije, ljudi koji poštuju onaj period pre hrišćanstva. Znači slovenske bogove, staroslovenske bogove. Toga ima dosta u Ukrajini, toga ima dosta i u Poljskoj. U Poljskoj sam čak gore na severu išla u jedno selo. To je turistička atrakcija, ali je napravljeno kao tad. I jako je lepo, jer onda se vidi kako su i svaka kuća je tematska, pa čak će vam jedan ratnik objašnjavati šta je taj Sloven radio, čemu služi štit, zašto koplje, kako su išli u boj, šta su radili i tako. Jako njihovo utvrđenje, jako lepo izgleda. Mislim da je sada vreme za još jednu pesmu. Ili priču. Ili priču. Iz zbirke Zablude i predrasude, priča se zove Nacionalista. Decenijama već brkamo pojmove. Sve se nekako izmešalo, da se razumemo. Biti nacionalista nije ništa loše, naprotiv. Svoja zemlja i svoj narod se vole najviše. Loše je mrzeti ostale bez razloga. Biti šovinista. I opet mogu da pričam isključivo o sebi. Volim svoju zemlju. Spremna sam da učinim, sve da učinim da bih je sačuvala, odbranila, učinila boljom. Lepšom ne mogu, prelepa je. Da li mrzim? Da. Iz dubine duše mrzim sve one koji su nam nanosili bol i patnju i nikada neću prestati. No da se vratim na nacionalno pitanje. Ponosna sam što sam to što jesam. Osuđivali su me mnogo puta, kažu ne ide jedno s drugim. A ja, Srpkinja, patriota, krštena, pravoslavka i levičar. Pomalo izvuči čudno, ali nije. Srpkinja sam rođenjem, pravoslavka krštenjem, a levičar ubeđenjem. Zaista verujem u to neko svoje trojstvo, jer nije dovoljno samo roditi se negde. Moraš tu zemlju voleti, a ja Srbiju volim. Svako drvo, kamen, potok. Krštena jesam, poštujem. Ne znam koliko verujem. Ali je ponekad i poštovanje sasvim dovoljno. A što se ubeđenja tiče, za mene je to stil života, a ne samo puka ideologija. Iz dubine duše verujem da je moguć pravedniji i bolji svet. Sve što imam u stanju sam da podelim, ne opterećujem se materijalnim. I da, ako sve to znači da sam nacionalista, jesam. Najveće na svetu. Pa ne mogu više voleti japansku jabuku od srpske šljive. Nije mi preči Kilimandžaro od medvednika, kip slobode mrzim, isto toliko koliko volim pobednika. Ej, truba mi je nekako draža od gitare. Volim ovu zemlju, volim ovaj narod. Svesna svih mana, tužna, besna, razočarana, ali volim. I jesam, nacionalista sam, ali me to ne sprečava da poštujem i donekle volim ostale. Naravno, one koji nam nisu zla naneli, a njih je malo. Ja moram da pitam, to je prva knjiga zapravo koju sam ja imao prilike vašu da držim u ruci i da čitam. Gde se mogu nabaviti vaše knjige? Vi ste skoro izdali jednu... Da, skoro je izašao roman. Dobro. Pogled preko ramena. Knjige, nažalost, pa ovako, pošto svi znamo kako sve naše knjižare funkcionišu, odnesemo komisiono, pa onda oni, ako nisam neko zvučno ime, tipa Aca Lukas ili možda Kija Kockar, onda me strpaju tamo negde na neku poličicu, pa da li neko vidi ili ne vidi. Knjige, ja imam preko društvenih mreža, Facebook stranica Duša Slovenska, ćirilicom naravno, odnosno azbukom, i Instagram profil beogradski.pisac. Pa zainteresovani mogu da se jave i ja ću rado poslati knjige. A inače, ako smem da zloupotrebim, 18. u petak, 18. marta,
imam književno veče u Bačkoj Palanci, a 24. četvrtak u Valjevu. Za dalje vidjet ću. Znači, 18. nije kone pesmi u Bačkoj Palanci bila igranka, ovog puta će biti poljsko veče. Biće književno veče, potrudit ću se da, da bude ljudima zabavno, da imam jako interesantne goste koji će pričati, nećemo pričati samo o knjigama, pričat ćemo o svemu i tako. Biće malo muzike i eto. Šuška se da će biti snimljeno, tako da eto, pozivam one da prate dalje, tako da... Da, pa moram da zahvalim produkciji Danga, što će mi izaći u susret i tako da će i to književno veče biti snimljeno, pa svi oni koji neće biti u prilici ili su daleko, moći će da nas prate na kanalu Danga. Još jednom da se zahvalim svima, da se zahvalim književnom Udis, da se zahvalim i biblioteci, Narodnoj biblioteci Veljko Petrović na gostoprimstvu, ovim medijima, ovim divnim ljudima koji su odsvirali nešto što me stvarno duboko ganulo. Nadam se da će toga biti još. Najbolje da pročitam nešto i da vam se tako predstavim. Prva zbirka, to je zbirka Ljubavi i tuge. Svaka knjiga vuče sa sobom nešto. Nisu napisane tek tako, niti su nastajale tek tako. Uvijek je postojao nekakav razlog. Ova knjiga je izašla 2008. i ona je izašla s namjerom da ostane kao nekakav opipljiv spomenik, jer sam mislila da sa mnom može svašta nešto biti, pa makar da deca imaju nešto što mogu držati u ruci. Za mene izuzetno draga, a pročitat ću večeras dve pesme po Tamarinom izboru. Čaši. Hajde da malo promenimo čaši. Čudno je, ali nemoj ništa da me pitaš. Ja gledam malo okolo, pa ponovo tebe, a ti sa svoje čaše pogled ne skidaš. Hajde da malo promenimo čaše. To nije ludost, već silna želja moja. U mojoj već dave se dve ose, pa tako brzo je prazna tvoja. Hajde da malo promenimo čaše, da osetim ukus tvoje žuči. Ne vidim ništa u pogledu mutnom i ne znam da li si pijan ili te nešto muči. Hajde da malo promenimo čaše, glupo je da tugu od mene kriješ, skupo se razvodnjenim ustajalim bićem, možda i malo mojih osjećanja pokiješ. Hajde da malo promenimo čaše, izmešam ukuse i suze što guše, jer što više pića zajedno popijemo, utopit ćemo prošlost, a spasiti duše. I još jedna, također po Tamarinom izboru, zove se Ciganče. Ustima gladnim, tako željnim svega, u beskraj ponavljaš reči i tebi samom tako ružne, dok sediš na parčetu kartona rasplašenom od snega i u vis dižeš ruke i oči leta tužne. Prolaze kraj tebe ljudi, a niko te i ne vidi, i niko ne stavlja ni paru u kutiju od cipela. O Bože, zar se niko svog sebičluka ne stidi, dok od snega što veje garava kosica lagana postaje bela. Ti i detinjstvo, kakva ironija smešna, gde je sad iz bajki lepa, dobra vila? I sama sudbina tvoja nije samo okrutna, već grešna, na pločniku s tobom beda i za izboga svila. A pored tebe i dalje ko u mimohodu prolaze ljudi, i tek poneki novčić u kutiji za zveči, umorno spuštaš promrzlu bradu na grudi, ko da se plašiš da će duša glasno početi da ječi. U blizini pekara cakle se izlozi njeni, u kutiji tek toliko za džebrek ili kiflu vruću. Na snegu ostaju tragovi nekako tromi i sneni, tragovi nekog ko nema nikog, nekog ko nema ni kuću. I osta samo karte i da zjavu je prazna. Niko ne primećuje da te nema, a nikog se i ne tiče. Čini se da ti si tako malen, za ovaj svet ko kazna, jer svi prosjaci na svetu, kao da jedan je drugo zvuče. To je zbirka kratkih priča, htela sam da pročitam drugu priču, ali posle ovakve muzike predomislila sam se i nadam se da nisam pogrešila.
priča se zove uniforma. Volim uniformu. Ne na onaj malo poremećen način na koji današnje devojke vole. Naravno. Odavno nisam devojka, već moje ozbiljne godine i iskustvo mi daju za pravo da tačno znam šta volim. Devojke i žene vole vojnike. Ali to je vrsta ljubavi u kojoj gaće same lete dole. Jer prija osjećaj zaštićenosti, prija i uzbuđuje. Pa da je tako bilo oduvek. Oduvek je bilo vojnika i devojaka. Ja pričam o drugačijoj vrsti ljubavi. O poštovanju, razumevanju i saosećanju. Davno sam imala tu čast da obučem uniformu i da je još časnije nosim. Imala priliku da iskažem ljubav prema otadžbini, da precima došapnem zahvalnost za obavezu krvlju predatu i potomcima ostavim amanet. Imala sam tu čast da pozdravim zastavu, topim oči pokojniku, branim svetinje, krvlju ranjenika ispisujem stranice. Imala sam tu čast da steknem prijateljstva do groba, podelim kocku šećera, gušim se od naboja adrenalina, osetim miris baruta i da mi zauvek ostane urezan u biću. Volim uniformu. Volim sve što ona sobom nosi, onaj čvrst, otečan korak, podignuto čelo, snažne ruke, pogled iz kog izbija snaga, onaj miris nepokolebljivosti, pripadnosti, odlučnosti. Volim ona lica sa stisnutim zubima kada mišići na licu zaigraju, a oko pronađe cilj. Volim uniformu. Ko je jednom obuče, zna o čemu pričam. Naraste tu neka nova pupčana vrpca i nikad se više ne prekine. Ostaneš vezan, pa se uvek okreneš kada na ulici vidiš vojnika. Poželiš da vratiš vreme, da ponovo koračaš i prepoznaš divljenje u pogledu prolaznika. Jednom obučena, druga koža postaje. Još jedna priča iz iste zbirke. Kuda sad? Kuda sad kad više nisi toliko mlad da bi ti se praštale greške, a ni toliko star da ih više ne praviš? Kad nikada nisi slušao razum, a srce te izdalo toliko puta pa ne znaš da li smeš više da mu veruješ? Kad nećeš više da praštaš, a ne želiš ni da precrtaš? Kad hoćeš i hleb i pogaču, a više ništa ne možeš da sažvaćeš? Kuda sad? Kad znaš gde ćeš da padneš, pa umesto da sedneš, ti se namerno sapleteš, ne bi li ubrzao pad. Kad ne umeš da glumiš, a uloge ti se same nameću. Kad te mnogo šta povređuje i ranjava, a ništa više ne boli. Kad drugima pomažeš da prikupe i sastave, a pritom svoje osipaš i paraš. Kad krvlju plaćaš ono što je za sve ostale besplatno. Kuda sad? Kad unapred znaš sve odgovore, a uporno postavljaš pitanja. Kad sanjaš, znaš, vidiš i osjećaš, a praviš se da si kao i ostali, da ti je sve strano. Kada gasiš i šutiraš sve ono što si vlastitim rukama stvorio. Kada imaš prijatelje, voliš ih i veruješ im, a tajne ljubomorno čuvaš za sebe. Kad praštaš, a ne umeš da zaboraviš, pa se nakupi puno gorčine. Kad istim rukama možeš da strviš i da utešiš. Kuda sad, kad se ne usuđuješ da počneš, jer već misliš o završetku? Kad te java šiba po licu, a ti bi da sanjaš? Kad si dete onome kome bi trebalo da budeš roditelj? Kad ti se nude putevi posuti cvećem, a ti bi da letiš kroz oluju? Kad ne poznaješ strah i rugaš se svakom novom izazovu? Kad više ni smrt ne može da te iznenadi? Kad si dostigao 1001 vrhunac i prebaziš li samog sebe? Jel vam nije dosadno, mogu da nastavim? Slobodno. Treća knjiga je bila Zablude i predrasude. Takođe zbirka kratkih priča. I posle te knjige, sa kojom sam izašla i na sajam, sam primljena, prepoznata od strane, što se kaže struke, primljena u Udruženje književnika Srbije i to sam onda smatrala baš velikom čašću, što je i da. E sad, nemojte da vas iznenadi. Ja sam jako bila uplašena kada sam slala tekst ove knjige, jer profesor doktor srpskog jezika i književnosti Drago Zorić je radio recenziju i ja sam bila jako uplašena jer ja umem da koristim i rečicu bre i da opsujem i tako da te pišem poneke reči koje ne priliče jednoj dami. I onda sam mislila da ću biti odbijena. Naprotiv, dobila sam sjajnu recenziju i čovjek je rekao da nije osjetio ni mrvu vulgarnosti, niti prostote,
a da jednostavno, nažalost, psovka je postala ovaj deo našeg svakodnevnog govora, tako da mi ne zamerite ako upotrebim pokoju ružnu reč. Priča se zove egzibicionizam. E, ovo se odnosi na nas dame. Ma ne u onom smislu kada su potrebne stručne konsultacije. Pričam o ovom našem ženskom egzibicionizmu. Šta kao nismo? Jesmo, dragi moji. To nam je urođeno. I možete sada negodovati koliko hoćete. Možete odmahivati glavom i ljutiti se. Ali najbolje je da priznate. Ok, kako hoćete. Možda ste vi u pravu. Evo, nismo egzibicionisti. Šminkamo se sebe radi. Baš volimo ukus karmina. Baš nam se sviđa kad nam se puder pretrta na belu košulju, ono što se pegla po pola sata. Pa nam je drago da je često peremo i peglamo. A što volimo kad nam se maskara razlije, pa se trčkamo u kupatilu i dodajemo nove slojeve. I da, obožavamo uveče onako umorne da skidamo šminku. Ono kad se vratimo mrtve i iscrpljene, pa nam ni do čega nije, gledamo kako da se što pre stropoštamo u krevet. E, tada nam kao pravo osveženje dođe da uzmemo tuferu u ruku i da se nacvapkamo mlekom za skidanje šminke. Ne procenim. Mnogo volimo visoke potpetice. Čudi me kako nismo rođene sa tim nastavkom na peti. Da, mi baš volimo. Osjećamo se tako lako i ljudobno u cipelama sa visokom štiklom. Pa kad nam dođu neki gosti sa strane, obavezno ih vodimo u skadarliju da prošetamo. Ne zato što smo svesne svog izgleda u tim cipelama, ne zato što nam je noga božanski duga, ali isprete nas. Ne zato što se ispravimo i isturimo sve atribute, jer su potpetice baš visoke. Pa je nemoguće hodati ako nam leđa nisu prava. Nije to zbog toga što. Već zato što baš volimo da nabadamo po kadru. Pa goste prošetamo niz i uz ulicu. A najviše od svega volimo da se šurimo brele kosko. Pa kad kozmetičar povuče traku, nama je toliko lepo da smo na pravi vrhunca. Da, sve ovo radimo zbog sebe. Sebi da budemo lepe, poželjne, neodoljive. Nimalo nam nisu potrebni muški pogledi, ma kak, nismo mi rođeni lovci. Ne, mi uživamo u sopstvenoj ljepoti. A kupaći biramo po nekoliko dana, isključivo sebe radi. Pa kad probamo hiljaditi, vratimo se na početak. I to uradimo da bi nam na plaži bilo udobnije. Obuci, džak, sestro. Tako te ništa neće sputavati, nećeš izgoreti, a i od prirodnih vlakana, pa se nećeš osuti od alergije. Sada bi bilo lepo da pomislite na sav muški rod i u sebi kažete da, ja sam egzibicionist. Uživam u vašim pogledima, očekujem aplauze, a najviše volim kada vas ostaje bez teksta. Ili tu neku tešku i poeziju i prozu. Nekako sam čitav svoj život obojila humorom, jer smatram da ljudi koji se smeju ulepšavaju život sebi, ljudima od sebe. Ma lijep im je svaki dan, a ja se trudim da se smijem stalno. Mada, ova sljedeća priča, ne znam koliko je smešna, ali govori o svima nama. I zove se uspeh. To je nešto što se ne prašta. Nikako. Ljudi će vam oprostiti tugu, bes, sreću, uvredu, suze, ljubav, šamar. Sve se uspeha. Tu vas neće podržati, niti se radovati sa vama. Neće vam pružiti čvrst zagrljaj. Neće vam brisati suze radosnice. Neće vam stisnuti ruku i očima dati signal da su presrećni zbog vas. Jednostavno, neće biti to. A šta je zapravo uspeh? Nije uspeh kada vam drugi aplaudiraju, niti kada vam govore da ste sjajni, dobri, odlični. Ne gledam na uspeh kada počnu da vas kopiraju i pričaju o vama. Sve to nema veze sa uspehom. Ne znam kako bih to nazvala, naravno, godi vaše sujeti, osnaži vas, ali vas ne vine u nebesa, posebno kad ne zavisite od svojih mišljenja i kada ništa ne radite da biste zadivili druge, već isključilo sebe. Sami ste sebi postavili visoke standarde i ne odstupate. I sve što radite, morate raditi mnogo dobro ili nikako. Nema osrednjosti ni površnosti. Nema odavanja. Za mene, uspeh, to je osjećaj zadovoljstva i ispunjenosti. Ona mjerina koja se razlije kad shvatite da ste zadovoljni. Da je ono što ste uradili dobro i da se vama sviđa. Da ste svesni da niste mogli bolje sve i da ste se muški potrudili. Da ste dali i uneli celog sebe. Da ste uživali dok ste stvarali.
rukama držite čitav vaš svet. Ne čujete, ne vidite ništa oko sebe i osjećate se uzvišeno. Da, to je ono pravo. Baš to ste želeli, baš tako ste zamišljali dok ste stvarali, baš tako ste sanjali. Stojite, a ne vidite. Oko vas je mnogo ljudi. Pokušavate da vazduhom prenesete ono što osjećate, krijete pogled, jer sve u vama gori. Stiskate pesnice jer možda sve da osjećate pritisak nokti. Ovo vas podsjeća na mjesto tu gdje jeste. Noć iskrenu na opiscima, osmeh koji priziva snove, istinu do kraja pijenja od odlažena vina. To je to, uspeli ste. Uspeli ste da prevaziđete sebe, to je jedino važno. Sve ostalo samo prije. Ja ću biti slobodna koju mislim da ostane da vam čitam još malo. Ovo je iz zbirke poezije Duše sa sedam kora. Ne zamerite, ovo je bio neki moj izbor. Možda bi se vama dopale neke druge priče i pesme. Pogrešan svet. Koliko košta metar duš? Kako se meri čime plaća? I kada se kupi, a nije dobra, da li se baca ili vraća? Koliko košta nabiljak sreće, da li je skupa ili se poklanja, stoji li u velikom sjajnom izlogu ili se skriva, od očiju sklanja. Koliko košta komad srca, da li se prodaje na kilo ili gram, a ako je ledeno, tvrdo, bljutavo, ko se tad ljudi, do koga je sram. Koliko košta sekund nežnosti, zagrlje jak, milovanje po kosi, da li se usluga pruža u salonu ili se plaća i kući nosi. Koliko košta litar suza? Da li se toče u flašu ili dlan? Kako da znaš da li su slane ili gorke? I kada da ih putaš? Za nemir ili san? Koliko košta narav ljubavi? Da li se u rukama ili grudima nosi? Ili jedino ona nije na prodaju, pa mora da se krade, otima, prosi? Koliko košta dobar čovek? Pošten, nežan, iskren, čestit? Više ne znam da li ta priča postoji. Ili je bajka, legenda, mit. A možda na pogrešnom mestu tražim i gubim vreme u ovom svetu. Možda sve to ne živi u odraslima, već uloženo ovdje odmah u vrede. Mene još moji prijatelji nazivaju večiti Petar Pan. Mali princ ili tako nešto, valjda zato što je Tamara već na početku rekla da imam 19 godina. Mislim, 19 ovako fizički, a u dušu sam još mlađa. Stani zemljo. Stani zemljo, vrati se. Samo nekoliko decenija unazad. Rasuše mi se snovi nedosanjani. Ostaše mi tamo devojački jastuci, čedni poljupci, stidljivo poklanjani. Izbledele su mi neke slike, pa hoću natrag boje da im vratim. Ramove da poskidam, da ih ne sputavaju, hoću opet osmeh, osmehom da platim. Zaboravih sa sobom da ponesem sve one želje tada tako važne i bezbrižnost mi u nemaru ostade i trepavice detinje retko vlažne. Stani zemljo izdajice, sva obećanja sad ništa ne vredi i laž je ta priča o zrelosti kad usput izgubih lakoću u nogama i puče mi vreća naivne smelosti. Ne znam kud se dede mir iz proleća i sladak ukus ukradenih trešanja i zašto me sada u grudima peče više nego tad kolena odrana. Bude me neke melodije i natrag zovu. Dete u meni želi da se vrati. Hoće opet u nekoj krošnji svetom da se miruje i samom sebi iz revolta opet šiške da skrati. Stani zemljo, hoću da siđem. Ne sviđa mi se više put ovakav i više mi nije lep ovaj svet. Postoji li karta, ja želim nazad, vole me krila, ovo nije moj let. Očigledno, više ne vidim drugo. Zar niko od putnika ne želi isto, neko drugo nebo, planetu drugu. Tamo daleko, iza mojih leđa ostadoše reči nikad izrečene, neka draga lica sad bez imena sasnim, nekako svi postaše, samo uspomene. Stani zemljo, molim te. Vrati me među jorgovane rascetale, u onaj svet gde se od srca smeje, samo da opet udahne mir iz rose, da lahor s lahoćom svu tugu razdeje. Nisam verovala rečima ne žuri,
bahato sam prošila sve noći i dane. Sad vidim da mi fale delovi slagalice i nikako da svežem neke niti pokidane. Znam da me još uvek čeka onaj kišni oblak, sa kog sam umela dugu da dohodim. Pusti me da siđem, stižit ću te opet, samo da se na kratko u detinjstvo vratim. Ja ću biti slobodna da pročitam jedan deo romana. Možda vas malo i šokira, možda vas i zainteresujem više. I opet izvinjavam se da me ne psuju, ja samo čitam ono što je napisano. Upravo dobro. Kao što rekoh, stigli smo jako kasno. Pošto sam ja u međuvremenu uspjela da se zakačim sa trajnim šifterom, ujutro sam pozvana na razgovor. Dođe jedan momak po mene i reče mi da odmah pođem. U brzini sam navukla papuče na noge i krenula. Znam da smo išli nekim putecima, pa kroz vinograd, pa levo, pa tu sam digla ruke od kamćenja pute. Ustala sam pre 4 minuta. Slutim da ću biti izribana zbog incidenta sa trajkom i još treba da pamtim kuda idem. Momak me je doveo do neke kućice i otišao, kao što sam mu prepostavila, razlog mog dolaska od dovođenja tamo bila je svađa s trajkom. Čarli nije dozvoljavao takve stvari i trudio se da se svaki nesporazum odmah reši. U pragu je bio. Često je govorio da mi jedni drugima treba da čuvamo leđa, a ne da se zaskačemo. Mi treba jedni drugima da verujemo i da se poštujemo, a ne da se prepiremo kao da smo na pijaci. Uđem, sedok, čak sam i kafu dobila, a onda lagina. Sram te bilo na što to liči, zar misliš da ću ti dopustiti da mi podrivaš autoritet? Čarli, ja, čuti! Ko ti je dao reč? Kako mi se to obraćaš? Ja sam tvoj komandant ili si to zaboravila? Ali ja, zaveži kad ti kažem i da si u pravu, ne zanima me. Znaš li kako kažnjavam svađu? Znam. E, kad znaš, ajde sada 10 komada. Ovde? Ne, na Plutonu. Znao je da sam tu truba. Nisam mogla ni 2 skleka da vežem kako treba. Znao je to i namerno je hteo da me ponizi tu pred svima. Da mi nekako zapuši usta i obuzda jezik. Sada, kada razmišljam o tom događaju, u potpunosti ga razumem i opravdavam. On bar nikada nije imao miljenik i nikome ništa nije tolerisao. Upravo zato bi bilo glupo da meni progleda kroz prste. Priznao bi da sam mu ja slabost, a on kao komandant nije smeo da bude slab. Ni na koga i ni na šta. To pričam sada, a tada sam ga mrzela. Često sam ga mrzela, makar na tren. Stisla sam zube i iz inata napravila 10 vezanih, bednih pokušaja. Nikoga nisam smela da pogledam, ali sam osjećala da u sebi umiru od smeha. Pa i ja bi se smela da sam imala prilike da gledam nešto tako. Izdahtala sam svojih 10 i sva crvena u licu od napora i stida, ne znam, zamolila za dozvolu da odem. Ispred kuće trajko, prilazi i pruža mi ruku da se pomirimo. Nataša, izvini da sam znao da će ovako da reaguje, ništa mu ne bi govorio, a morao sam da mu kažem bolje ja nego neko drugi, ma špičko izdajničko od mene, da mi se nisi obratio više čak ni službeno. I miši tu ruku da ti je ne odgrižem. Besna sam otišla što brže od auta. Zamaglila mi se oči pa ne vidim ništa ispred sebe. Gazim kao guska po magli. U ušima bubnji znam da treba levo pa pravo pa... Nataša, Nataša, zovu me. E baš me bilo briga što me zovu. Hoće da se pomirim sa trajkom. Nataša, vraćaj se! Mislim u sebi nekim se mama vrati. Pa čini mi se da trava nije bila ovoliko visoka kad sam dolazila. I u momentu shvatam sve. Okrenem se, a svi izašli iz kuće, viču i mašu. Jebote, ja sam u Minskom polju. Oblilo me 10 hladnih znojeva. Izdajnička trava koja je polegla od mojih stopa počela je da se pridiže. Sada tek ne znam kuda ću. Ovo se zove pogrešan korak. Sranje je u tome što sam ih ja napravila više od jednog. Da je 1 ili 5, znala bi kako ću nazad, da ovako čarli mi naša. Ostanim gde si, ne mrdaj, molim te. A ja, kao i sva deca koje život natjerao na brzinu da postanu ljudi, likovala sam u sebi, kretem. Umjesto da se uplašim i zabrinem, ja sam likovala. Strašno. Znala sam da se Čarli sada kaje što je vikao na meni, što me tero da radim sklekove i uživala sam. Dotrčao je momak koji je postavljao mine, ali mi nije mogao puno pomoći. Pre nas u tom kanku je bilo i kusu i repako, i svako je trpao u vinograd šta je stigao. Bilo je tu i nagaznih i poteznih, ma ne bi me čudilo da je neko tu zakopao i atomsku bombu. Besmisleno je da i dalje stojim tu kao ukopana i čekam nekako čudo da me spasi. Čudo se ne događa, bar ne nekako. Morat ću da probam sam da se izvučim iz ovoga u što sam se uvalio. Udahnula sam tu bombu. Krenula sam. Korak. Kao da hodam po mesecu. Noge kao zalivene olovom. Ubeđujem sebe da
To nije ništa, tešim se. Možda stanem na paštetu, tako smo zvali onu malu nagaznu minu. Ako je ona, možda i ne bude toliko strašna, ostaću bogalja ili s glavom na ramenima. Ako naletim na nešto drugog, onda će me pokupiti u kesu za zamrzivač. I to u ono od 3 kg. I da bude sve što morbidnije, kao da čujem zrikavice. Da li u travi ili u mojoj glavi, ne znam, jer sve tih zrikavaca ništa drugo se nije čulo. Kao neko potpuno odbrojavanje. Sve drugo kao da je zanemelo, kao što sve zamre i utiša se u pozno leto pred oluju, on sa jakim i dugotrajnim gromovima, munjama koje dele nebo na pola i kratkima obilnim pljuskom. Gledam ispod sebe, u čarnijak, u nemogu, u snogore njega. Nisam htela da gledam te gazi, ne bi vredelo. I ovako se ništa ne vidim, što da budem. Korak po korak. A iz ove razdaljine vidim da se čarnijak preznojio, sijamo se čelo. A lice mu se pretvorilo u ukočenu masku koja deli sve više i više. Sva što sam videla, a ničemu nisam razmišljala. Nisu mi kroz glavu prolazile slike iz života, nisam se opraštala od deteta i roditelja, nisam se prisjećala detinjstva i dragih osoba. Ništa od onih filmova koji u vrtoglavom brzinom prolaze kroz glavu onima koji su blizu smrti. Valjda zato što ja tada nisam bila kandidat za venci i govore. Poslednji korak. Izašla sam iz vinograda, odmah sam čučnula jer me noge više nisu držale, a i u strahu da se ne upišem. Samo bi mi još palio da vam hvala. Nego da se mi vratimo na Ukrajinu, Ukrajina je večita tema, nekako Ukrajina nam je danas na nekih 1000 km, a kako stvari, u stvari manje, Ukrajina nam je odavde na 600 km odavde. Tako nešto. Ali već sutra Ukrajina može da nam dođe ovde. Kažite mi, vaše iskustvo, rekli ste ste bili u Černobilu. Da. Odakle želja da idete u Černobil, moram da priznam. Kako da probujete, sjedi jutro, ajde idemo tamo gde ovaj... Ma ne, ne bih ja išla tamo. Nego? Nego se prevario taj prijatelj Ukrajinac. I počeli smo u Černobilu da pričamo, ne znam... o toj katastrofi, o tome koliko je ljudi umrlo i ostalo, da bi čovek rekao, čekaj bre, moj otac je radio na onom bageru, na raščišćavanju. Ništa mu nije, evo ga čovek, obrađuje njivu, sve radi, čovek bre, živ, zdrav, apsolutno mu je, ništa nije. Znači, odmah posle katastrofe, sve njegove kolege, koje su otišle u bolnicu pa se lečili, ljudi su nažalost umrli. Ja ne znam kakav gen u sebi nosi. I onda smo tako počeli da pričamo o Černobilu i on kaže, pa da, ima tamo svega. Ja kažem, čitala sam, ne znam, gledala sam da su ove životinje, ne znam, enormno narasle, da su vukovi ogromni. To kaže, ima i vanzemaljaca, to im je tamo kao neka stanica za napajanje, bide, otprilike, jer ima tamo čuvara, ima ljudi koji su tamo, koji to čuvaju, mislim, moraju se smenjivati sad, ali je to neka njihova vojska ili šta god. Kam što kažeš, bre? Kaže, leteće ljudi, kad ćemo da idemo tamo mi? I onda sam tvrčala i stvarno su bili mnogo dobri i otešli smo ove, tako da sam morala da vidim sve. I taj čuveni Pripjat, onaj grad, tek kasnije sam gledala seriju Černobil i onda videla sve ono što sam uživo videla. Otišli smo tamo, došli smo do prve rampe, tamo je bilo kakvi, priđeš ne duđeš, i onda smo otišli do druge gde imaju i neke glupave ture za turiste koje su otprilike $50, pa se uđe u kao neko borno vozilo i obuče se ta kao zaštitna odeća i ne znam, ta neka maska i onda se za tih $50 kao malo provozaju. E sad, taj prijatelj mi je svoje vremeno rekao, ali je bio novembar mesec pa nismo tada mogli da idemo. Imali bi jedno 17 km da idemo peške, znači da ne idemo tako nego da idemo kroz šumu. Pa bi nas onda sačekao neki njegov prijatelj koji je tamo i onda bismo ušli i imala bih priliku da spavam unutra u Černobilu i da verovatno vidim vanzemaljce. Čekajte, vi ste me makice zekite, kakvi bre vanzemaljci, kakvi letici ljudi ovi? Ljudi pričaju da tamo ima toga. I čekaj, to možda se vidi da se snimi, kako to nema negde na internetu, kako to nikad niko nije objavio. To sam htela da uradim. To sam htela da snimim, zato sam htela. Ali je, nestvarno je, ali stvarno je nestvarno. Vozite se putem,
naravno 20 na sat jer je sve u rupama, sa leve strane je mrtva šuma, spaljena, bez ičega. Znači, stoji kao u horror filmovima, sa druge strane je sve zeleno. Znači, prosto nešto neverovatno, ja sam čak to snimala u krug. Onda, grad koji je napravljen, upravo kada je napravljena ta centrala, koji je ostao onako sav, to ne može ni jedan film, ni jedna serija da prenese, niti da prepriča. Kada je drveće proraslo kroz sve, kada vi stanete, vidite da je to sablasno. A onda, opet, od tih ljudi koji su, mislim, zreli, ozbiljni ljudi, koji nemaju razloga da pričaju budalaštine, da su tamo u toj šumi ostale bake koje nisu htjele da napuste i da su ih ljudi ostavili. I one, mislim, neke i dan danas žive. Ili neki stariji ljudi koji nisu htjeli da se maknu. I ništa im nije. Dobro, s obzirom da se to desilo pre skoro 40 godina, mnogo je da neke bake žive i tamo danas. Pa dobro, možda ako je neka tada imala 50 godine, sada 90, zašto bi to bilo čudno koliko ima 100 godišnjaka. Ali stvarno ima ljudi koji žive tamo koji nikada nisu otišli. Nisu želili da odu i nikada nisu otišli. Dobro, ste bar videli te velike životinje, ne znam, ono, velike crve, metrove. Nisam, jedino što sam oduševila sam se pečurke i baš ta šuma tu. I mi smo zašli i ušli u šumu i nabrali pečurke. Ta mrtva šuma? Ne, pa da, u mrtvoj nema ništa, ali šuma, mislim, odmah pored, znači preko puta, s ove strane, mrtva, s ove strane. Ali bez, znači, ne pričam da je to neka, ne znam kakva distanca. Znači, koja širina put, 6 metara, 5 metara, koliko može da bude put. S ove strane je sve mrtvo, s ove strane je živo. E, tu gde je živo, parkirali smo auto, zašli u šumu, vrganji, prelepi, nabrali vrganje, proverili samo da nismo nešto otrovno, napravili gulaš, najeli se ko ljudi, lepota Bože. Nisu svetlili mraku, ništa. Ništa mi nije, ništa. A kažete mi, dobro, to je taj deo, a gde ste još bili u Ukrajini? Ste išli malo do Kijeva, ovo što sad... Do Kijeva, da. Da kažem, ove interesantne teritorije koje se danas pominju, stalno ti neki gradovi koji su imamo... Jeste prešli Dnjepar, evo sad, ovi se hvali da Rusi nikako da pređe taj Dnjepar. Pa gde god vi ćete preći Dnjepar, od prilike kako god smo išli, Dnjepar smo prelazili, velika reka, divno, divna reka. Pa gde sam bila, taj neki grad koji meni tako, eto, mnogo mi je bilo interesantno, oni kažu Krivi Rig, mi bi rekli Krivi Rog. Od table, ulaska u grad, do table izlaska je 100 km. Toliki je grad. Onda Ivano-Frankovsk, gore, pa ne znam, Lvov. Ja sam pričala da su ove, i onda ljudi kao, šta pričaš, kažeš, šta kreativni. Ukrajinci su mnogo kreativni, zato ja kažem ove slovenske duše, ne samo oni, već su takvi i Poljaci, takvi su i Rusi. Ali, na primjer, u Lvovu, ispred njihovog pozorišta, ili im je to zgrada baleta, balet i opera, mislim da je pozorište posebno. I onda sednete, ispred je kao mali kafe, i imate suncobrane, ali tako? Kao i svuda. Ali ti suncobrani, taj donji deo je kao pačka za baletske, za balerine, a gore su balerine u pozama napravljene. I onda vi kada se, to jako lepo izgleda. Ili, ja bih voljela da to ljudi rade kod nas, da jedan oluk i sve oko oluka oslikaju tako i dole stave saksiju, veliku, da ta voda ističe u sakciju, a posle ističe, a oluk je iscrtan i sve oko njega kao jedan veliki kaktus. Naprimjer, to su sitnice, ali to odaje kreativnost tog naroda. Onda su mi, na primjer, u Lvovu prijatelji kao idemo u rudni kafe. Kakav bre rudni kafe? I onda ulazimo u kafić koji se zove rudnik kafe. I sada sve kao u pravom rudniku, ovde kao iskopavaju, ovde su džakovi, ovde, ovo, ovde. I onda sedamo dole, daju mi šlem, metalna je šolja, unutra je kafa šećer i brenerom spali onu kafu. To mnogo lepo izgleda. Zar to ne odaje kreativnost jednog naroda?
Ode i taj deo kad uhvate pa, kako se zove, vežu decu za drvo, pa onda ih popale Brennerom, ima i to kako se zove. Ali mi pričamo o nacistima, to ne rade ljudi koji, neko ko ima dušu, to ne može da radi. Mi pričamo o nekome koji jednostavno ne pripada tu, ne pripada tom narodu. Ukrajinci su Sloveni, Ukrajinci su, da ne kažem, Srbi. Jer je sve odavde krenuo. Baš oko te reke Pripjat koja je, ta reka ide kroz Ukrajinu i kroz Belorusiju. Tada kada se pogleda karta, kako je izgledala karta tada, ne znam, u 8. veku, kako je izgledala Poljska i kako je hvatala i taj deo sve. Pa, toponimi. Nose, vi ćete u Ukrajini naći Pančevo i, ne znam, u Poljskoj ćete naći Sopot. Pa šta su oni to odande doneli ovamo ili smo mi to negde odneli tamo? Ili smo možda svi od nekud se raštrkali, ali smo jedno. Apsolutno se slažemo da smo svi manje više isti. A pričamo o ljudima koji su devijantni, devijantnog uma, devijantnog vaspitanja i ne možemo, da, počinili su užasne zločine, užasne. Ali jednostavno to su ljudi bez duše. Mi Sloveni imamo dušu. To su neki izgled. Čekajte, vi meni hoćete da kažete da u tom moru, kako da kažem, unijeta, oni nemaju taj manir da nas izjednače sa Rusima i da nas podjednako ne vole ili barem da nas gledaju malo drugačije, obzirom da znaju da... ja sam eto čuo od nekih Ukrajinaca prokleto pravoslavlje, ima generala, oni su to generalizovali, nisu odvajali Srbe i Rusi, recimo. Od nekih Ukrajinaca? Da. A ja, na primjer, sada kada sam pričala o crkvama, ja sam pričala o pravoslavnim crkvama. Širom Ukrajine. Mislim, ne bih delo pogrešno shvatio, ne kažem da su svi Ukrajinci i nacisti daleko od toga. Nego jednostavno hoću da kažem da nekako... ja sam prošao dosta Evrope i... Ja nisam stekao utisak, moram da priznam, osim jednog dela Rumuna i malog dela Bugara, nisam stekao utisak da nas neko voli. Srbe. Slažem se na ljudskom nivou, ako dočekajte, super, sve to bude dobro. Hoću da kažem na ljudskom nivou, jednostavno svako slepo primi, ali kada krene priča o tome, nisam stekao utisak da nas pretrano voli. Nisam stekao utisak da nas vole uopšte. Jednostavno se, bukvalno izjednačavaju se Rusima zbog tog pravoslavlja, oni to ne prave razliku nikako. Eto, to je moj neki moj stav. Mislim, onda opet nismo, kažem... Onda smo sretali različite ove tipove ljudi. Pa moguće. Ali ja stvarno sve koje sam srela i u Ukrajini i u Poljskoj, to su ljudi koji su stvarno koji nas poštuju, koji nas vole, koji čak se potrude i čak pričamo i znaju i deo i naše istorije i možemo da pričamo o svemu. Ja sam, na primjer, doživjela neprijatnost u Bugarskoj. Na primjer. Te moje dete tada upisivalo prvi razred umetničke škole i gde direktorka škole, pošto je polagala prijemni ispit. Slikale. A oni imaju taj, ostaje mi ruski sistem. Svi su odbacili Ruse, sve te istočne zemlje su odbacile Ruse, a sve ono što je valjalo kod Rusa, sve su zadržali. Znači da ćete vi u okviru neke fabrike koja je zadržana i koja je radila imati vrtić, da roditelji ne moraju da jure s kraja na kraj grada da bi vodili dete, nego tu gde rade, tu im je i dete, jel tako? Pa su zadržali škole uskog profila, gde deca koja su prepoznata od najranijeg detinjstva, kao umetnici, na primer, škola likovna ili muzička ili sportska, oni to imaju od prvog razreda osnovne. Znači, uče sve druge predmete, ali se akcenat stavlja na te.
E, moje dete u vrtiću bilo prepoznato kao dete koje je jako lepa slika. Otišli smo na prijemni ispit, jer tu se polaže prijemni. Dali su je bojice razne, ostavili dete 2-3 sata, vratili se i rezultati su bili sutra. I direktorka škole koja je rekla, pa čitava komisija je glasala drugačije, ali ja kao direktor škole dala sam sebi za pravo da moja reč bude presudna, jer ne mogu da dozvolim da jedno Srpče bude prvo. Tako da je bugarska devojčica bila na prvom mestu, što meni, mislim, nije značilo ništa, ali njoj je bilo jako bitno da to izgovori. Ili da starijeg sina upišem u sportsku gimnaziju i da direktor škole na zidu drži mapu Goljame Bolgarije. Koja je trajala, koliko trajala? Da ne lupim, da mi se ne smeju istoričari, ali nešto strašno malo. I čemu mi onda pričamo? A sa druge strane, drugi ljudi koji su sve davali i izvinjavali se zbog odluke njihove vlade, što se dešava za vreme bombardovanja i zbog svega ostalo. Znači, ne možemo da generalizujemo i svako od nas će imati jako lepa i jako ružna iskustva. Ja sam se trudila stvarno da postavim možda i neka iškakljiva, možda i nekad i neprijatna pitanja. Čak da relativno skoro sam sa jednim momkom Poljakom ušla u diskusiju, dečko koji studira političke nauke, i ušli smo i sada ono što oni uče. Oni opet uče tu neku nakaradnu izmišljenu istoriju i uče svašta nešto, gde se Boga mi debelo zamislio kada sam objasnila kako stvari zaista stoje. Postoji projekat i nikome ne može ubediti da greši. I to se dešava zadnjih možda 3 decenije, da se apsolutno sve promeni. Od 90-ih na ovam postoji projekat da se prekroji potpuno istorija, da se mnogi rehabilituju, koji nikako ne bi smeli da budu rehabilitovani po bilo kom osnovu. Zašto kada se u Ujedinjenim nacijama glasalo o tome da bude zabranjeno, kažnjivo ili kako god, možda neću sad pravno dobro formulisati, sve vezano za fašizam, ko je glasao protiv? Postoji ta Amerika, Evropska unija, postoji, Australija. Postoji, evo, vi ste sad izrekli nešto što je... Postoji ta namerna, kako da kažem, tendencija da se izvrće nacizam i fašizam. Fašizam je light varijanta koja je generalno... Ok, pričamo o nacizmu, dobro, pričamo o nacizmu, pogrešan termin sam iskoristila. Pričamo o nacizmu. Ali je problem zaista to što su, recimo, imamo jednu čuvenu, ne znam, smrt fašizmu, sloboda narodu, nikad niko nije vijek u smrt nacizmu. Nacizam je taj koji je ovde satirio naroda. Fašizam ne. Verujem da je. To je, pa dobro, slažemo se da su to države koje danas su perjanice demokratije i slobode, ali šta je poenta priča, pa sad sledeća, vjerojatno sledeća rečenica, 36. godine olimpijadi, Britanci su dizali desnu ruku u znak pozdrava, ili tako, Hitleru, ili Suncu, kako već. Pa dobro, ali čekajte, i sad se mi iščuđujemo kao da ne znamo, zapravo mislim da većina ljudi ne zna da je zapravo upravo Engleska ta kolevka nacizma, nije Nemačka. Ali to su sad neke druge priče koje ćemo raditi. Pa naravno da jeste, pa Amerika se nije stvorila sama, nego su mahom iz Engleske i iz Nemačke, ili tako? Otišle su kurve, lopovi, zatvorenici, sve ono što su hteli da počiste, odatle davali su im. Ratovo. Evo da se vratimo na Ukrajinu, ajde, pošto su i to... Ajde da se vratimo na projekat poslednjih 30 godina i nacizam. Znači, postoji, kao da postoji agend. Tako smo i došli do te priče, evo, vratili smo se, i da se vaspitavaju i oblikuju generacije koje će svet da odvedu, ne znam, u nekom suprotnom pravcu od onoga u kom je svet trebao da ide. Možda je to malo...
Možda možda deluje utopistički. Kako ste bilo, evo, sad smo spomenuli Partizane i Četnike. Da je već idete, da je već krenuo taj veliki projekat. Kako to mislite zadnjih 30 godina? U kom pravcu je to sve trebalo da ide? Ne, ne, u poslednjih 30 godina se nešto dešava jako, jako čudno. Pa svet je krenuo, trebalo da krene u pravcu. Čekaj, evo, evo, konkretan primer. Možda ću umeti lepše da napišem nego da kažem. Dobro. Šilijarde dolara, evra, jena, dinara. Ne može dinara, mi nismo u tom projektu. Se troši. Može u kuvetskih i ovih tamo dole. Da se nađe voda na Marsu ili ne znam gde. Logično. Zašto? Pa zašto to pranje para, ajmo dalje. Za vode ima dovoljno na svetu. Pa znam, ali ono što je džabe ne može da se naplati. Ali zašto samo novac? Novac pa novac. Zašto su svi koji su vodili brigu o svom narodu proglašavani diktatorima i ubijani? NPR. Chavez. Nasledio ga je Maduro. On je zaražen na plastičnim upravo zbog nacionalizacije rafinerija i svega ostalog. Što jednostavno nije hteo da dozvoli. Šta su uradili Gadafiju? Šta su pokušali da urade Asadu? Šta su pokušali Moralesu u Boliviji? Pa ne dozvoljava. Tu se me hoćete da kažete, nije bilo recimo pre 100 godina. Ali bojim se da smo malo licemerni. U kom smislu? Jer kada se u Venecueli nacionalizuje rafinerija, pošto je više ne znam da li mi više mrzimo Amerikance ili više mrzimo neke, što bih rekla, svoje, ili neko svoje nasleđe, ili neku svoju prošlost, pa se tu onda lomimo, pa smo licemerni jako, jer kada se u Venecueli desi da se nacionalizuju, kažem, rafinerije, kao bravo, super, to je ekstra, kada bi se to desilo kod nas, to je mračno komunističko nasleđe. A ako čujemo da je predsednik Bolivije proterao McDonald's, Coca-Colu ili bilo šta drugo, bravo majstore, tako treba, ako bi se to desilo kod nas, to bi onda bilo, opet se vraćamo u mračan period zabrane i bilo čega. A kako vi to znate, onda, to mi se nije jasno? Kako vi to znate? Šta kako znam? Pa hajde probamo, recimo, proteramo Coca-Colu i McDonald's, da vidimo da će da bude. Pa ko će da ih protera? Pa neće niko da ih protera. Pa kako onda možete tvrditi da bi to bilo, da je to... Zato što čitam komentare ljudi, razgovaram sa mladim... Koje pišu uglavnom stranački botovi ili plaćenici određenih... Razgovaram sa mladim ljudima. Pričam sa njima, koji pričaju o nekom periodu u kom nisu živeli. Dobro. I onda mi pričaju i svoje neke prizme koje su čuli i pročitali da je to nešto užasno, strašno, jezivo, grozno, gadno i svakako. Ajde da vas ja nešto konkretno pitam. Evo vi o mene ste kažete, znate mlade ljude koji će vam reći, da većina mladih s kojim ste pričali će kaže da ja više volim Coca-Colu nego šljivovicu domaću. Molim vas, ja ne znam. Evo pokušavam setim ko bi mi to rekao od klinaca koje ja znam. A možda je loše poređenje, ajde uporedimo viski ili šljivovicu. Koliko mladih će, kada izađe uveče, pogotovo iz ovih dobrostojećih kuća, da li će poručiti šljivovicu ili viski? Koliko ima dobrostojećih kuća, molim vas. Pa naravno će da poruči ono što mu tata pije. A tata mu pije viski? Pa dobro, ali tata je ološ. A što mu tata pije viski? Tata je ološ neki, bez obzira, mislim. A pa o tome pričam, ne možemo poredimo Coca-Colu i... Ja ti kažete mladi, a general, ja pričam o mladima, znači koji pa i dobrostojeći koji će dođi da kažu kada probaju domaću, wow, kojima kada se da prilika da sednu negde, neće da kupe, da plate viski, nego dobro šljivo, ne znam, dobro dunju, kaj si joj nebitno. Zašto imate toliko nepoverenja prema mladima? Ne, nemam, ja imam 4 dece i ne mogu da imam nepoverenje prema mladima. Ali mi je žao što vidim šta rade sa omladinom. To da, ali ja i da mislim... Samo to, nije da nemam nepoverenje. I mnogo sam srećna kada se dese tako neke stvari, da se podrži da li je to Rusija ili je to, ne znam, svako koje... Mi smo bili medijski... proganjani i mi smo, ne znam na šta su nas napravili 90-ih godina.
tada izaći negde bilo gde i reći ja sam Srbin od 100 ljudi koji stoji na trgu, 70 bi pobeglo. Onih 30 bi ostalo da te gleda kao redak zver, a oni najhrabriji bi prišli da te munu nekim štapom. Otprilike to se radi sada sa Rusima. Čemu mi pričamo, bre? Da ne mogu njihovi sportisti da nastupaju, da se Čajkovski izbacuje iz programa, da ruskog dirigenta da mu ne dozna, ma daj bre. Da, ruska plava mačka je izbačena, ne znam kako se zove ovaj, međunarodno udruženje, to, da ne može da... O čemu? Mačka kriva. Pa dobro, rusko je, šta da radi. Pa nije dobro. E tako, 90-ih, ništa srpsko nije bilo dobro. Pa opet dobro, pretekli smo, šta je? Pa mi jesmo pretekli, preteći će i on. Najstariji smo na svetu. Pa dobro, ali moje pitanje je, sve to slažemo se mi potpuno, nije ništa sporno, naravno da se uvijek mrziš boljeg, da mrziš goreg, sve to normalno, ništa, to ja ne vidim kao... Ne, mrzim kao... samo ono ko mi je naneo zla. Ne meni lično, već mom narodu. Dobro. Nego da se mi vratimo malo na Ukrajinu, nekako stavimo onu temu koja je zanimljiva. Ajde, stavimo, vratimo, da. A kažite mi, eto, vi ste bili ono srećne vremena kada tamo nije bilo sukoba, ali sa druge strane, dosta ljudi koji je bilo tamo prolazilo... Bilo je sukoba i bili smo na nekih 70-ak kilometara od Luganska. Dobro. Trebalo je da odemo tamo. Žao mi je što nismo tada otišli tamo. Ali taj prijatelj koji je Ukrajinac rekao je da nije dobro da idemo tamo. Jako je teško otići, bilo teško preći granicu, a njemu bi to bilo uzeto za zlo, koliko ja znam. Neki drugari koji su išli pričali su da je... Upravo pričamo o tim nacistima koji... Da. Koji su u stanju da zapišu tablice, koji su u stanju da urade svašta nešto. Meni je stvarno bilo šokantno, ja to nigde nisam doživjela. Kada smo ulazili u Ukrajinu, ajde što su nam pokupili dokumenta, nego što su otvorili gepek i da su njega, pošto je on vozio auto, fotografisali pored gepeka. Što mi nije bilo jasno. Čemu to fotografali, to su radili svi. Možda su slikali da vide da li mogu da ga spakuju posle. Ne znam. Ali je korupcija nenormalna. To sam upravo htio da spitam, da li je tamo, da li je tačno da ovo sve živo naplaćuje? Jezivo, znači jezivo. Jezivo. Ili imaju neke milosti prema vama kad kažete ste iz Srbije ili vas su deru kao i ostale? Pa nisam ja imala problem, ali sve se završavalo sa parama. Bilo šta je on završavao novcem, sa manje ili više novca. Znači sve je korumpirano. Policija im je korumpirana, to je mislim strašno. Sve. Koji je to odnos veličine? Je li njihova policija naplaćuje više nego naša ili... Ili su ove se kupuju i prodaju za manje pare? Oh, pa ne znam. Ne znam, ne možemo sada da poredimo. Stvarno, ali stvarno. Eto kao neko ko je bio tamo, kakav je vaš osjećaj danas, evo, kada znamo šta se događa, kada čeka nas dugo toplo leto u Ukrajini, možda je hladna zima, vidjet ćemo šta će biti, ali trajaće u svakom slučaju. Pa trajaće, bojim se i da će da se proširi, da na tome da se završi neće, da će morati da uvuku još nekoga u taj sukob. Žao mi je i žao mi je svega što će se dogoditi. Samo jedino što možemo da navijamo za to da se Sloveni dozovu pameti, jer običan narod, kažem vam, taj prijatelj sa kojim sam na vezi. Oni se uopšte ne plaše Rus, niti dolaska Rus. Njih je strah ovih hordi kojima je predsednik ili kako li se već zove, podelio oružje. Koliko neko na kom nivou svesti ili nesvesti mora biti da pusti iz zatvora sve što je bilo u zatvorima i podeli im oružje. Od sitnih prestupnika do ljudi koji su ozbiljni patološki slučaj.
koji to nivo svesti, odnosno nesvesti mora biti. I od takvih je formirao neku teritorijalnu odbranu, koja ošte nije teritorijalna odbrana, već su to horde, koje nemaju milosti ni prema svojim. A ljudi se ne plaše Rusa. Ne. Zašto bi? Znači, mislim da nisu tačne ove priče koje sada kolaju, da ne znam, narod se organizuje, da se bore protiv Rusa, da su Rusi najviše na žestok otpor i tako dalje. Nisu tačne. Nisu tačne. Jer da su tačne informacije, ne bi blokirali sve ruske kanale. I da ništa ne može da se vidi. Zašto? Pa dobro, ali Rusi su bili škrti u nekim informacijama. Mi ni dan danas, evo sad ima jedna kruži, da tako kažemo, na karta, ne znam dok su stigli vojni i tako dalje, ali jednostavno mi zapravo zaista i nemamo prave informacije. A zašto bismo mi uopšte morali da znamo kada je jedna vojna operacija u toku? Šta treba da pa nije to reality program, po Bogu. Kako nikad u direktnim prenosima? Kojih televizija? Pa nije prenosio. Onih koji su namestili Račak. Pa nije prenosio ili sirene. Ili onih koji su namestili. Na, ne znam, sad obrnete neke od tih medijskih, možete gledati šta se događa direktno, ne znam. Pa smo svi mogli da gledamo, i svi pa smo. Pa i to je bilo jedno ste reality za onih koji su gledali. Novinar koji je poginuo u Afganistanu, sad je ponovo vaskrsao pa je poginuo u Ukrajinu. Dobro, to je utvrđeno da je to nameštenika koji je pustio, čini mi se, ruski, onaj podsekretar, šta god, negde vedenje nacije. Recimo, taj slučaj konkretno, naprimjer, da je to bio vrsta ruskog spinovanja. Meni je strašno krivo što mi tada nismo umeli. Jel ponovo da se vratim? Jer da smo umeli, mnogo bismo bolje prošli. Za tog prijatelja koji je izveo poljski parlament. Tada je u Poljskoj bila ambasador žena. I naravno da svi odu pitaju šta i o čemu se radi. A ona... Čak i oni kažu, po Bogu, posle Poljaci kažu, što niste suzu pustili, žensko ste, niko vam ne bi zamerio, što niste rekli ljudi, bombardu. Ona je pričala, mislim, kao da priča o vremenskoj prognozi. Trebalo smo mi malo bolje da radimo na toj propagandi. I uopšte ne osuđujem Ruse, samo ovi su im dali oružje u ruke. Samo su im pokazali kako treba da se radi. Okej, hoćete Hollywood? Evo Hollywood. Vi ćete dobiti Hollywood, a mi ćemo da uradimo ono šta smo krenuli da uradimo. A to je da oslobodimo svet od nacizma. Znači, mislite da će Rusi stići do Dublina? Pa ne mislim, ne znam dokle će da stignu, ali im podršku dajem i sve snage neka stignu dokle treba. Pa ne, zato što šta znači osloboditi svet od nacizma, znači to bi trebalo dobar deo protestantskog sveta da pokore. Mislim da je to možda prevelik zalogaj u ovom trenutku. Pa ne znam, možda će samo da se da ostanu na slovenskom zemlji. Kako smo došli do toga da se 50.000 nevinih žrtava za 8 godina nacističke agresije u Ukrajini jednostavno skrajnu i da sad mi pričamo o tome da, ne znam, Rusi oslobađaju svet od nacizma, što god to bilo. Ma niko ih nije skrajnuo. Pa kako nije? Kada ste zadnji put našli neku priču o tome, a da ne smanjuju, ne znam, kao što i naše žrtve smanjuju na par hiljada, ne, skoro sam čitao 15.000, mislim, i tako dalje. Ne znam, ja sam pratila preko društvenih mreža, pratila sam Sputnik, pratila sam i dosta tih i ja sam, čini mi se, imala baš dobre informacije. I da toga ima puno i šta god da se desi i kada su im ubijali vođe otpora, da ih tako nazovem. Ne pričam ono što se zadnjih 8 godina, pričam sad, u ovom trenutku, znači kako je krenula ta akcija u Ukrajini, jednostavno se sve manje o tome priča, sve više se priča o nekim drugim temama, po meni skoro pa i nebitno, vezano za tu akciju. Kako se stalo zaboravlja? Ali sami Rusi ističu, čak i ako Zaharovu slušate, ili ako slušate Lavrova ili Putina, da oni 8 godina ubijaju njihov narod.
da oni 8 godina pokušavaju i u Savetu bezbednosti i u Ujedinjenim nacijama i u Savetu Evrope i svuda da dozovu ljude pameti, da neko pomogne tom narodu, da oni ne mogu da se mešaju, da i sve ostalo pričaju, čitav svet ćuti, sad odjedno mi ćemo da osuđujemo. Oni su se borili koliko su mogli tim pravnim sredstvima, diplomatskim sredstvima, je li tako? A konačno, na silu se odgovara mnogo jačom i mnogo većom silom. Da li će ovi sukobi u jednom trenutku da se okončaju ili će se samo preleti na neke druge teritorije? Kako je vaš stav po tom pitanju? Pa ja se plašim da, da će neko preneti Žišku. Da mu neće odgovarati, da sednu Zelenski i Putin za pregovarački sto i da vide da se to smiruje i da tu neće moći da svoje rakete koje su pred istekom roka i ostalo, da to negde mora sve to da se proda, plasira ili ostalo i tako, da će ta Žiška morati da se prenese. Ja se samo iskreno nadam da je neće preneti na Balkan. Pa nije li, kako da kažemo, zamisli situaciju sada sedmo, ne znam, to je Zelenski i Putin. Ne bi li to bilo poraz za Putina? Šta još ti sediš, gotovo sad, nema više ovaj. Pa, ili ga oboriš dole gledišta, ili... S moje tačke gledišta bio bi poraz, ali ako si već krenuo, kad kažu mačka da izvođiš iz korica, ti ga preupotrebi, nema, mislim, vraćan, je li tako? Kad je već krenuo, onda treba da završi posao do kraja i da ne seda, ali će ga onda u očima čitavog sveta će biti zločinac. Pa i zločinac, pa zločinac, da je bravo. I sada je on, po mojim ni. Pa dobro, rekli ste čitavog sveta, šta? Pa i ja sam deo sveta, ali u mojim ni. Mislim na ove. Ja ipak mislim da je sad trenutak za poetski intermeco. Vaš. Da ne misle ljudi da ja samo pišem ovako patriotsku i ostalo, imam i lirskog u meni. Ovo je prva zbirka poezije, zove se Ljubav i tug, a pesma je Lutajuća duša. Zar misliš da je moj ponos orahova ljuska, da možeš da ga slomiš svaki put kad stisneš zube? Ovakvi kao ja zbog ponosa su spremni mnogo da založe, da stave sve karte na sto i da sve izgube. Zar misliš da je moja reč samo jeka u planini, koja se razbije, stišava i na kraju nestaje? Ovakvi kao ja zbog reči za kojih čvrsto stoje, ne prave zid na pesku, već u zemlji jak temelj koji večno ostaje. Zar misliš da je moje srce samo šaka malina, sočno, slatko, mekano, i da na otvorenom brzo istruli. Ovakvi kao ja ne drže srce na dlanu da ga svako uzme, već ga čuvaju dugo, ponekad večno zaključeno u kuli. Zar misliš da moja duša u telu ko oklopu spava, da ništa ne opaže i da je ništa ne dotiče? Ovakvi kao ja duše ko zmajeve puštaju na srebrnom koncu, da lete kud žele u ostalom, to se tebe ne tiče. Jedno pitanje za kraj, koje je meni nekako enigma, eto, od kako se znamo i, kako se od ratnice postaje pesnikinja? Ja kažem za sve pisce, posebno za pesnike, to je dijagnoza, to se ne postaje, jer se rodiš sa tim ili ne. Kao klinka sam osvajala prva mesta na mnogim literalnim takmičenjima. I svi su mi predviđali ovako sjajnu budućnost. Zbog jako interesantne boje glasa mislili su da ću da radim negde kao spiker ili na radiju ili na TV-u ili da ću završiti neku svetsku književnost. Ja sam ih sve prevarila pa sam se mlada udala i rodila dete. A stvarno, mislim, nije floskula, pišem od uvek. Ali mi je trebalo mnogo hrabrosti jer svi pisci su mnogo sujetni i možda će se naljutiti na mene, nesigurni. I uvijek je ono što uradiš nikada nije dovoljno dobro ni tebi samom, a pogotovo
kako će se to dopasti ljudima oko tebe. I onda kada se usudiš i štampaš prvu knjigu, onda posle sve, mislim, prvi put je najteže. Posle sve ide lakše. Prvu knjigu sam izdala jer sam nekako smatrala da nešto je tada mi se desio neki lom. Pa sam htjela da, zdravstveni. Pa sam mislila da može da dođe do koje čega i onda sam htjela da deca imaju nešto pipljivo moje. I to je bio, a onda je to posle krenulo samo od sebe. Znači, kod vas su krajnji impulsi ili eros ili tajnost ili ljubav ili smrt ili nešto vas pokreće i to je ceo život i ono između. Pa ja sam strastvena žena, kako da kažem. Ja ili volim bre, kad volim to se vidi, to volim. Ili ne volim, a vidi se i kad ne volim. I glasno pričam i neko sam ko pokazuje emocije, mislim. Što kažu, nije krompir da raste pod zemljom, svaka emocija i naravno da treba da se vidi, treba da se pokaže. I ne plašim ih se i ja mislim da sam jaka osoba upravo zbog toga. Što se ne plašim svojih emocija, ma kakve oni bili. Gospođo Radulović, bilo mi je izuzetno zadovoljstvo pričati sa vama i kao dve pomalo poetske duše. Ulazili smo u rasprave, ulazili smo, ali mislim da se slažemo da jednostavno moramo da se borimo da ljubav i bratstvo na kraju pobedi. Slažem se, hvala i vama.